Halo, dobro večer, drugari, dobro došli u moj kanal, poštovanje, kako se što radite, nadam se da ste dobro, naravno, prvo potrebe protrgati više puta, da se sva energija sjuri u ruke, molim vas da pratite me na YouTube-u, dtčs, na trovo.live, također dtčs, ako vam treba trener šaha, molim vas, preporučite me i kontaktirajte me preko društvenih mreža, tasevd.net.hotmail.com, Facebook i Instagram profil. Također, ako želite majice sa natpisom DTCS nazad, da piše napred, da piše nešto što vas nasmija, nadam se da jesam. Također, Facebook, Instagram i tasevd.net.hotmail.com. Pivo! Još jednom, hvala puno svima za sve i na svemu od sveg srca, a srce samo ovako dimba dimba i samo čuješ nosi me, vodi me i tako dalje. Pozdrav naša dobra Lepomira, ezljen meče za volonom, samo teraj desnom stranom, ne prelazi na levu. Također, pozdrav za naše drugare iz Media Planeta. Ako želite, možete sve pogledati i naručiti na mediaplanet.co.rs, 1000 proizvoda za dečicu i tako dalje, i tako dalje. Pogledajte, naravno, možete svom detu kupiti ili prijatelja, rodbine i familije. Također, naravno, pozdrav za naše drugare iz Foodexa. Ako želite da idete na more, reku, planinu, javite se meni. Ja ću da vas spojim sa Foodexom, rade ljudi 30 godina, cijela Evropa, zemlječe. Pozdrav za sve drugare, za volanom i pored volana, ej, zemlječe za volanom, samo teraj desnom stranom. Još jednom, dobro večer svima, dobro došli u moj kanal. Nisam upalio kanal, već stavljen na kanalu Bukvar, Lepi, Fića, Punjeno more, Sotraz, Da kiša, desi Da kiša, Sotraz, Tekućica, Đape, Mr. Black, Jure, Skočić, 500x4, hvala, Marek, Stolico, Pore, Mr. Black, Anja, Meni, tako dalje, Čovek sa stilom, naravno, Pedrena, Torn, Next, Veljana me došlo, kao, desi Veljanom, sunce ti poljim, ej, evo me, desi bre, sunce ti poljim, ej, evo me, moji stari drugovi, ej, evo me, čekaj, stani, pozdrav, zemlječe, pozdrav za sve ljude poput mene, za onih koji idu iz treće smene. Čekaj, stani, polako, sunce ti poljim, još uvijek nisam došao, zemlječe, Bežanije kraj Beograda, dobro večer, zemlječe, dobro večer, kako si isto radiš, ajme ljudi, nema no, ajme ljudi, bacite drvni kamenji, sve što imate, da skupim za raketu, imam još 4 sata da skupim 52.000, ajme ljudi, drvni kamenje, mrkinu i tako dalje, deki, što imate zoko, veliko pivo, zemlječe. Veliko pivo, utefteriši tamo, veliko pivo, samo da se zna, preko Ibarske narolovano, igraš na FS, pa naravno, pa to je obavezno, jer to baba kupila, pa baba se otvorila, odakle ti toliki entuzijazam, prijatelju, sve počinje sa srcem i sve se završava sa srcem, to je to, gaba je došao gala, sad si čovek u fokusu, ne, čovek koji ima fokus, živjeli, pivo. Ne, samo čovek koji ima fokus. Nisam čovek u fokusu, nego čovek koji ima fokus. Čekaj, stane protavljamo, eti. Mrki una 100 i tako dalje. Hvala, eti. Čekaj, stane da protavljam sunce, eti, podivim. A ništa, rešili smo kokanje, kokica. Znači, večeras igramo na čemu naše standardno partijice na 3 minuta. Da vidimo neke pozicije, šta se igra, kad se igra. Pa gde fokusa je? Pa stava ti kaže, 600 puta 5, good game sir, Torn, ja se izvinjam, 100, da, pa ne možeš tako govoriti, nije fair, daj mi Bože, jedan dan da budem Šumacher, ne možeš tako govoriti, mislim da nije fair, stvarno nije fair, pojedan ono tako da govoriš na mom kanalu, sunce li ti, pojel bi mi ja tvoje, meni da bi još oblade, čekaj stani novinari fanovi, znači, naravno, preupotrebe protrljati više puta. Znači, spremite se za jedno 2 sata streama. Ajme, ljudi, bacite i drvlje i kamenje i sve što imate da postanem kosmonaut, zemljače. Ajmo, zemljače, 3 minuta. Znači, chess.com, dovidimo neke pozicije. Samo preupotrebe protrljati. Ume samo da se dere. Vukašin je došao kanal, Branko je došao kanal i tako dalje. Ko nije pije, da. Da, jasno, zato, ajde, deki jedno kolo. Čekaj, stani harmonika. Ajmo, čekam, imamo. Ko će da dođe? Idemo na more, usput.
Dogovoreno, zemljače. Dogovoreno, ajte. Pre upotrebe protavljati, da se sva energija sjuri ruke, ajte. Kliknuli smo challenge, open challenge. Da vidimo ko će da dođe, kad će da dođe, zašto će da dođe. Šta je igra, s kim igra, zašto igra, i tako dalje, ajte. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, imamo pravo da pevam, ajte. Večeras igramo kolo, može, zemljače. Ma može, prijatelje, sve može, ajte. Čovek sa srca, dva, verujte, to sam ja, kod mene može sve, nosi me, vodi me, ne mora da protrljamo sunce ti poljevim, vidimo neke pozicije, i sad, čekam, tako se igra kolo u nekim pozicijama, i sad čekam, da je kolo, znaš, do 90, tu ne, pa uđi u svetsku zemljač, welcome to stream, sir, good game, sir, čekaj, stani, odma pa fide majstore, čekaj stani da ga dodam, da napravimo saradnju zemljača, čekaj stani polako, ne ispade mi, nije to pozicija više ta, ispade mi, dobro, pacer to, hvala ti zemljače, nije to prijatelj više ta pozicija, sad sam slabiji ovdje, ispade mi, naš, nije fair, nisam igrao par dana, i sad odma ispadaju figure, a, Dene, šta je ovo, pa zar mora jedno večer da prođe, takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, izvini, imam pravo da peva me. Znači, znaš, ispala mi figura, treba se nam pojedemo da je pet i to je to, dobro? Ali ovo, ovo će da bude, valjda ovo neće da bude rđevo, čekaj stani B5, možda je LB7, možda, pa dobro, možda mi šta ti kažem, moram da se zgrčići mi Lenka ovde. Pretis kaka Č4, da me demontažno-montažni radovi u sekundi, eti. Preti zemlja skaka Č4 da me demontažno-montažni radovi u sekundi. Ovo se neće završiti remijem, pazi šta ti deki kaže. Pazi šta ti deki kaže, prijatelja moji dobri, ova partica se neće završiti remijem, ovdje sam slabiji. E, moj Dene, pa ispala mi figura, šta radim. Ispala mi figura i sad, znaš, sad sam u problemu, priznajem. O, da, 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 ti si žena tam. Preti brat i mrato tetke. Pa šta sad, mi je izgubljena pozicija, priznajem, šta radim. Od kad te sretoh, ja nema mira, lepota tvoja. Ne sam da pojedem, a možda i smem da pojedem. Mene opija, a ti ne želiš da vidiš to, jer imaš ljubav isto. Skaka Č4, LG7. Bolje pojedem jednom, jeti. Na LG7 pojedem i ovde, pa ti prijatelju dokazuj do sutra, jeti. Zbog takvog života tvog, moji se, uvek može sa IG da pomogne, samo hajde i došem granle. Pa šta da ti kažem, slabi sam, izgubljena pozicija i šta sada radim, jeti. Šta sada radim kad, znaš, takni me takni, polako se primakni. Čekaj, stani prijatelju, prvo da ti pokvarim strukturu, jeti. Jeli prijatelju, ti slažeš da ti ja prvo pokvarim strukturu? E, prvo da ti pokvarim strukturu, pa onda da igramo dalje što se kaže, jeti. Jeli prijatelju moji, pa onda da igramo dalje što se kaže. Ako pojedem agarinjom, visi tu, ako pojedem damom, visi tu, ponovo, jeti. Težak čovjek za saradnje, ja ti kažem, težak čovjek za saradnje. Ovo se neće završiti remijem, pazi šta ti deki kaže, jeti. Pazi šta ti deki kaže, prijatelju moji dobri, ovo se partica, definitivno neće završiti remijem. Pa nemojte, gde si zemljače moji dobri, dobro večer, kako si stroviš? Ne vredi, ovo se definitivno partija neće završiti sa remijem. Ali dobro, šta radim, izgubljena pozicija, kvalitet manje, 2-4-6-7, 2-4-5 i 2 pešaka manje, Dene, zašto igra zalje, jeti? Lisko došlom kalno, jeti, Alenius je došlom kalno, gde si zemljače? Naravno, prijatelju, da ti imaš sve, ja nemam ništa. To smo se, prijatelju, ti ja složili i to davno, jeti. Naravno, prijatelju, da ti imaš sve, ja nemam ništa. Naravno, prijatelju, moj dobri, da ti imaš sve, jeti. E, dobro, i sad, šta sad? I šta sad, sad mogu samo da gledam, jeti? Sad mogu samo da gledam, sunce ti poljubim. Sad mogu samo da gledam, jeti. Pazi, sad mogu samo da gledam, jeti. Zašto igraš dalje? Da mi je znati, jeti. To si upravo, jeti. God games, da mi je znati zašto igraš dalje. Ispala mi je figura, priznajem. Ajmo, e sad možda igramo, prijatelj. E sad, prijatelj, možda igramo, jer sad više nema ispadanja figura. Djala, vero je došlo kao, izađe na vrata, jeti. Da mi je znati zašto Dejan igraš dalje, jeti. A dobra, ajde vidimo, jeti. O, da, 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 čekaj stani gric, čekaj stani gricki micko, čekaj stani tu po vama, a? Čekaj stani rolovana, dobro, znači sistemi, burgi je na meni večeras, jeti. Dobro, to smo se složili, prijatelju. Prijatelju moj, koje su ti cipelice, broj? Cipele, brzi kod, djelo, broj, 100x2. Hvala ti, zemljače, čekaj stani tu pa tu, možda, tu pa tu.
moram nekako da se prepakujem, nekako negde, tamo pa vamo gore pa dole, vidjet ćemo, eto. Gugarin je došao i kao, gde si zemljaček, Lizove figure, maci i tako dalje su došli i kao, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. Vidi ovo što nalazi ovi zemljaki, težak za saradnju, nećeš valja H4, eto. Pazi, H5 čovek odigra sunce ti poljevi, pazi, čovek iz čista mira odigra H5. Moro H3 drži vodu dok majstori odu, eto. Ne znam kako se kaže kod vas u kraju, kod mene se kaže drži vodu dok majstori odu, je. Pozdrav, zemljače, pozdrav. Čekaj, stani, ovo mi ne misli dobro, eto. Vidi igra H5, G5, F5, šta je ovo, sunce ti poljevi. Definitivno ne razumemo ovu sliku, eto. Definitivno, prijatelju moj, vodit ću te na more 10 dana, Fudex. Kajmak je došao kao, gde si zemlječe, pozdrav, pozdrav za sve ljude, poput mene. Dino je došao kao, prijatelju, kako možda igraš takav šah? I H5, i F5, i G5. Ja ne razumem, stvarno, oprosti, izvini, u srcu mi mesta, za još dva života. Čekaj, stani tu, ti ne dozvolim B5-icu u tikvu. Čekaj, kako da se prepakujem preko Iberske na rolovano, eti. Ne daj mi čovjek da dišem, iskreno, ne daj mi čovjek da dišem, eti. Iskreno, pa jesu ti deki kaže, ovaj zemljak će da me vodi na more ovde, sunce li mu zemaljsko. Čekaj, stani tu, visiš tu u nekim pozicijama. Čekaj, stani, kako da se prepakujem, sunce, tipa, ima, ima i LF4. Nekako mu sve ima odjednom, brate. Pazi, da ti, sad ti deki kaže, nekako čovečuljak ima sve odjednom. Pa dobro, šta da ti kaže, moram da se prepakujem, eti. Kokice, kokice, jesi dobro, eti. Mani, deki sunce ti, gde si sunce ti poljubim? Ej, evo me, moji stari drugovi, ej, evo me. Afnan je došao, kao, gde si zemljače, ličinu i njega je došao, jesi dobro, ete, pa vidiš da sam dobro, napada im me sa svih strana, sunce ti poljubim, ne mogu im ništa, ništa im ne mogu, upalio čovjek mašinu, popalio sve po kući, jeli, kako se kaže, prijatelj, si popalio, si upalio mašinu, ete, izgleda je zemljak, upalio mašinu, ete, izgleda je Zemljaković, upalio mašinu, sunce li mu mašinsko, jeli, izgleda je zemljak upalio mašinu, izgleda upalio dve mašine, Robi je došao kao, da si zemljače, ej zemljače za volanom, si zapamtio, samo teraj desnom stranom, u mi slučaju si prešao na levu stranu, i sad, i šta sad, ume samo da se dere, što bi rekao naš narod, ume samo da se dere, čekaj se mi pojedem jednom, siđi do reke, siđi do rečice, S5, Topepe, da promenimo celo tabu, prijatelj. Ajde, prijatelj moj, da promenimo celo tabu, ali prepodne. O, da, ti si žena ta. Deki, dobro, evo, sad, pošto ti tako, prijatelju, došao, hvala ti puno, izađi napolje, nisi platio kartu. Prijatelj, uviđenja, idemo sledeći, jete. Samo da se zna da metla radi odmah, jete. Znači, pozdrav, znači, samo da se zna da metla radi u sekundi, da ne bude naš, da neće metla da radi, jete. Pratiš nešto, prijatelju. Pratiš, prijatelju, pojedemo ovde. Čekaj, što ne pojedemo ovde, vidite. Prijatelju, mogu tu da pojedem u nekim pozicijama? Mogu tu da pojedem, jete. Pa, sve je super, zemljače, odmah metliram, jete. To nemoj da brineš. Nemoj da misliš da neću da metliram, jete. Prijatelju, nemoj da misliš da neću da metliram, jete. I tako dalje, jete. Pazi, odmah metla, sine. U sekundi metla, pa ti prijatelju dokazuju do sutra, jete. I tako dalje, takni me, takni, polako se primakni, nešto dodirni, djavole, izvini, imam pravo da pevam, čak i stani, pojedemo ovde, eti. Prijatelju, pretiš nešto? Ne pretiš ti, prijatelju, moj ništa ove koliko ja vidim, eti. Vi si tu u nekim pozicijama. Nemam dame še znam, moći ovde, moram, dobro? Dobro, pojedem, ali tako? Čak i stani, pojedem, prijatelju, moj jednom, dobro. I ovde, dobro, sve stoji, eti. Sve stoji, prijatelju, pa ti dokazuj do sutra. E, sad možda igramo dalje. Dođi, da ti uzme meru. Veruj meni, staro me snajderu. Tako je, prijatelju, pojedem jednom, jete. Prijatelju, ću da pojedem jednom. Čekaj, stani ome ovde, jete. Visiš tu u nekim pozicijama, visiš tu u nekim pozicijama. Samo kaži, imaš prijatelju pijunca manje, jete. Metlovođa, ovakvog čoveka, da pa dobra, jete. Čiska za neče. Da, dobra, pazi, sad visi ovde. Dođi mi, fide majstore. Vidi ovo, eto. Prijatelju, visiš ovde, prijatelju. Prijatelju, dama F5, visiš tu u nekim pozicijama. Visiš tu u nekim pozicijama, takođe, eto. Čist pešak manje. O, da, ti si žena ta, zbog koje ću poludeti ja. Prijatelju, pa nećeš valja tu završnicu da igramo, eto. Prijatelju, pa nećeš valja tu završnicu sa kilo pijunaca koji trče, eto. De, zemljače, de. Taksi. Moj maleni taksi, moj maleni taksi, prijatelju.
šta ti je prijatelju? Odoše dvojice i milojice na vrat. De, dođi da mi ruke greješ, dođi da se sa mnom smeješ, gric. Pa de sada predaš, jete? Pa de sada predaš, kad su punjene paprike u pitanju, jete? De će sunce ti poljivim, de, treba mi za novine. Još jedna, jete? Dama da nije sama. Prijatelju, nemoj to da igraš. Dođi mi cilje majstore, good game sir, punjene paprike, te ja dovatim pa da vidiš, jete? Dođi. Aha, sad tvrdo zemljač. Jovan, KG, Marko, došao, kaže, tako dalje, jete. Gde si Kranović, došao, pauza, gde si zemljače? Viš kako beži Fide majstor, pa beži zemljače. Nikola Stanišić je došao, kaže, jete. Ili može jedan taksi Dibarski u Žurbisa? Može zemljače, ma sve može. A beži zemljače, viš kad deki dovati kako puca. Treba da bežiš. Najbrže materom u gradu. Jao, brate, mili, ispala mi figura pa me čovjek dobio. Viš, što bežiš, prijatelj, da igramo? Ja neću do jutra, brate. Samo do jutra, molim te, pa nemojte. Raznio pada, deki, hoćeš u 9, ne, hvala. Lepo Rolex, naravno, Thunder, došao kao i tako dalje. Dobro večer svima, najviše voli završiti sa dve dame. Ode Fide majstor posigurač, pa dobro, neći, daj mi čovjek, budi šansu, daj mi čovjek, brad. Daj mi šansu da bacimo jednu particu, bre. Dođi mi Fide majstore, te ja dovatim, pa podeće vapa. Što radiš, to se mišljam stalno, pa prebacujem iz, znaš, sporu u brzu, iz brzu u sporu. Podešavam, znači što me zeza, razumiješ, zeza me zemljače, mora kupi mačku. Svi kako beži Fide majstor, da ja dovatim sunce ti Fide majstorsko, ti ćeš meni ovako i onako, eti. Ipak si ti čovek u fokusu, naravno, samo fokus. Joj, čuti, ajmo zemljače, sledeći, eti. Zlatokos je došao kao, gde si, eti? Pa, naravno, možda nije imao, pa možda čovjek je otišao, možda čovjek nije imao kupaće gaće, pa šta ti radim, zemljače, te ja dovatim pa da vidiš, ti ćeš meni dobiješ oplate, meni, Pavle je došao kao, gde si zemljače, meni dobiješ oplate, lako da mi dobiješ oplate, dodaj mi, znaš te lo, deki Miša sada igra, pa sad će da bude sine, samo da vidimo, pozdrav zemljače, pozdrav za sve ljude, poput mene, pa ne smiješ tako da pričaš na svom kanalu, šta sam rekao, jete. Zini, što sam rekao, jete? A gde je Veljanov? Opet kasni. Veljanov, večito kasni. E, moj Veljanov, konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve. Pozdrav, zemljače, postao sam neko zelo, igram sudbine, a mnogo njih je rekao, ti si laka, ništa neće bude tebe, vidimo se jednom danu. Brane, često došao na kanal, Pavle, 100x3. Ajme, ljudi, bacite i drvlje i kamenje, sve što imate, da, skupimo za raketu. Pozdrav za sve ljude, poput mene. Pa dobro, jete, pazi što ti, mogao sam igrati futbol u Realu, ja sam završio na YouTube kanalu. Evo moj DNA, Zelu 100x2, Marek 100x2, hvala. Zamisli, mani, Neša, Nović, 100, hvala, 100x5, hvala. Pozdrav, PSN, pozdrav, sunce ti podijem, šta je ovo, 200 ljudi na streamu, hvala ljudi, čekaj, stani, gde ćeš? Deki, šta je li imaš više sponzora na majici nego Real Madrid? Kamo sreće da je tako, dobro je došao kao Jovan King i tako dalje. Ajme ljudi, baciti drle i kamenje, 51.000, tremi 49.000, sunce li vam poljevim, da skupim za raketu, da postanem kosmonaut. I šta sad? Welcome to stream, sir. Moj je 4 u tek vodno. 100, hvala ti puno. I sicilijanska. Prijatelju, hoćeš zmaja možda? Čekaj, stavlja, hoćeš prijatelju zmaja, dobra sicilijanska odbrana? Hoćeš prijatelju zmaja možda? Jaj, pa nemoj! Pa deo zmaja, sunce ti poljevim, prijatelju, sve možda igraš, zmaja nevjet. Uskoro će Flavimir rati, da će Bog i to je, kamo sreći. Znači, sicilijanska odbrana, varijanta. Da vidimo koju ćeš prijatelju varijantu da bereš je. Ne možeš tako govoriti. Nikada. Deki više ljudi odvena mora nego... Pa dobro, to će upravojeti. Pa gde je zmajajet? To smo se složili, prijatelju, pa gde je... Znači, sicilijanska odbrana, pa gde je... Bolje da se uhvatio za žicu, nego dušo zmaja. Mikše, došao sam kao, gde si zemljač? I ovog pakuješ je. Koliko dugo igra šahi? Dosta dugo, prijatelju. Jedno 100 godina, 150, 200, 250, 300. Čekaj, stani F5 u tikvu. Čekaj, stani, prijatelj, F5 u tikvu i F4 u tikvu, dobro? Zašto si majstor, zemljače? Treba mi da vidimo zašto si majstor. Zašto si majstor, zemljače, za vodene sportove? Zašto si majstore? Ovde će prijatelju da puca, pa makar plafon pada, brati. H4 sa idejom, H5, u tikvu, zemljače. Pazi, H5, ima i toga, znači.
ima i toga, F5, H5, au brate mili, nikad nisam znao, eti. Nikad nisam znao kako ove ljude da vodim na more, eti. Čekaj, oj H5, sviđa mi se H5, vidim kako dišeš. Ej prijatelju H5, vidim kako dišeš, malo, joj prijatelju moj, au sunce ti poljubim, ova se definitivno neće završiti sa Remijem, pazi, čekaj stani, ovo je, da kažemo, u duhu zmaja, čekaj stani, otvori ga zemljač, ako nema uzemljenje, gde ode, mogu sam igrati fulu u Realu, a ja sam završio, D5, to ćeš kafujeti, doći, dama H5, au brate, punjena paprika, .com, prijatelj, doći. Dođi da ti uzme meru, joj, odemo na rolovano. Prijatelju, ovo se neće završiti Remijem. Sa idejom. A u sunce ti poljubim. Prijatelju, pretim tu da predaš odmah. Prijatelju, ja ću tu da odigram i predat ćeš odmah, tako. Dobro, idemo dalje. Znači ima i toga. G4, u tikvu, dama tu, visi tamo, idem vamo, et. I šta ga ovdje ću ostanem, čisto da ti prepretim u nekim pozicijama. Tu i G4, o tako? Jeli prijatelju, tu i G4, kad nabodem će da srušiš to, a? Tu ako pojedeš, tu ništa bitno. Tu ništa bitno se neće desiti, jel tako? Čekaj, kako smo rekli, ja idem svojim putem i nosim psa sa sobom, jel tako? Dobro, sa idejom G4 u nekom trenutku. Dobro, sad ću ovdje da pojedem, prijatelju moj. Ovdje ću sad da pojedem, ako mi dozvoliš. Tu ću da pojedem u nekom trenutku. U nekom trenutku ću tu da pojedem. Pazi sad ti deki kaže. Zanimljivo. Vrlo zanimljivo. Čekaj stani da mi se ne prepakuje. Sunce li mu ne prepakovano. Pa naravno da imaš neke svoje ideje. G4. Pojede. Ajde G4. Sviđa mi se G4. Čekaj se ne polako. Pazi na vreme. Daj pivo čovjek da se popravim. Teža čovjek da hoćeš deki da ga odvede na more. Veliki Đolić i tako da liš došli kao, dobro večer, ne prolazi skakač F6, ima topan F7, ne prolazi, razumeš? Ako pojede skakač G4 i skakač F6, u nekom trenutku mogu da, znaš, da zamutim vodu, pretim tu da pojedem. Pazi, ima minut manje na satu, ovdje nešto nije u redu. A što ne prolazi skakač F6? Pa pojede prijatelju džabe. Prijatelju moji, pojede džabe zemljak. Pretim tu da pojedem. Dobro, pretim ovdje da pojedem. Prijatelj, ja ću ovdje da pojedem, pa ti dokazuj, znaš kako se kaže, eto. Dobro, pojedem i ovdje jednom, ili ne, mogu među jedan. Jedan među da ti dam, ništa neću dobiti. E, pojedem i ovdje jednom. Ajde, prijatelju, pojedem i ovdje jednom. Čekaj. Ne vredi, pašće mi zastavica, ne vredi. Slabiji sam ovdje, slabiji sam, izgubljena pozicija, čist kvalitet manje. I nemam potez da igram. Bravo. I na vreme i na poziciju. Ne znam kako se ovo desilo, eto. Ne znam kako se ovo desilo i na vreme i na poziciju. E, moj DNA, eto. Znaš kako se kaže? E, moj DNA, čekaj stani ovdje, eto. Znači ima i toga sunce, eto, i poljubim, ima i toga, pa naravno, eto. I predam odmah, vrti. I predam odmah, pojede tu i predam odmah. Pojede tu i predam odmah. Good game, sir. Što se ovo desilo? Good game. Pa nisam vidio sunce, eto, i poljubim. Topka 5 je, znaš, tipična žrtva. Good game, sir. Good game. Možda nemaš, prijatelju. Što nećeš revanšiti? I ne dade mi čovjek revanš, sunce, mašinerija.com je, eti. I ne dade mi čovjek revanš, brate. Čekaj, stavim je polako da vidim gdje sam pogrešio, eti. Takni me, takni. Jer se kaže lovas ili lovac. Znači, sve stoji. Tipičan udar, dobro. Mogu sam odmah G4, brate. Možda sam odmah mogu G4. Pa žutio si topa za poziciju, nisi dobio poziciju. Čekaj, stavim polako. Možda sam trebao odmah G4. Iako pojede dama G4, možda sam treba, dobro, ne može skakač E6. Skakač E6, dama E6, dama H7 i stane tu i predaš odmah, ne možete. Nikada nisam znao, mislim da to presudio, znači vidi, ako pojedem skakač E6, pojedi na šah, pomeri se i predaš odmah, nemaš ništa. Dobro, onda G4 je bio slab potes, onda G4. O, treba sam da se vratim samo SF3, SF3, SG5, da mutim ovdje, dobro, good game. Kaže se, viš ti školuster, to si upravo, good game, sir. Tere, vozi dalje, idi, tere, vozi dalje, izmeni. Welcome to stream, sir. U, s tobom sam igrao milijon puta, vidite. S tobom sam, prijatelj, igrao milijon puta, ovo je dobar, pazi. Ovo je dobar, good game, sir, ovo je dobar, dobro. Dobro, katalonsko otvaranje, ništa igraš, vidite. Ajde, imam prijatelju, koju liniju ćeš da igraš, ajde, imam koju liniju. Pozdrav, Rudnjak.
Anja 100, hvala, kaže se Pesteret, pa dobro je. Znači ovo je već dobar, pazi, ovo je već Zemljaković dobar, sunce li mu dobro, čekaj stani ovde pa ovde, čekaj stani ovde pa ovde, čekaj stani ovde pa ovde, kako beše ide, ovde pa ovde, te zaboravio sam, gde si rudnjak sunce ti bolje imeni, gde si rudnjak sunce ti bolje imeni, ne možeš tako govoriti na ovom kanalu, čekaj stani ovde, ovaj prijatelj obično ide ovde, ovaj prijatelj moj obično ide ovde, koliko se ja srećem, u nekim pozicijama, dama D5, ajde prijatelji da promenimo po drvo, težak čovjek za saradnju, težak čovjek za saradnju, no ne veze, vodit ćemo ga na more, ništa ne brini, ja ću te čekati, ništa, čekaj stani ovome ovde, čekaj stani malo prebacivke, čekaj stani malo prebacivke, tamo pa vamo pa gore pa dole, tu malo kasnim vodio babu, pa nemaš tako, menjinske kače pa na trubače, a da je došlo na kanal, gde si zemljač, čekaj stani visit ćeš tu u nekim pozicijama, rekao sam visit ćeš tu, dobro, čovjek sa srca, dva, verujte to sam ja, kod mene može sve, jako kam kokice. Pazi C5 u tikvu, znači naš C5, E5. Težak čovjek za saradnje, pazi da ti deki kaže. Možda mogu i B5, možda prijatelju mogu B5 da odigram. Možda mogu B5 da odigram, sviđa mi se B5, tako je prijatelj išao odatle. Dobro, idemo dalje. Radi, sad ću ovdje prijatelj da pojedem. Sad ću prijatelj ovdje da pojedem, pa ti dokazuje. Sad možda igram ovu poziciju. Sad, prijatelju, možda igramo ovu poziciju do jutra, što se kaže. Sad, prijatelju, ovu poziciju možemo da igramo do jutra, što se kaže. Nebitna persona je došla, došla je već kako god na kanal. Dobro večer, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. Konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 2, 4, 6, 7, pa dobro. Pozit, čak i stani, mora da igra malo naš, drugačiji šah, mora malo naš, ono, znaš, drži, prži, ono. Prijatelju moj, koje su ti cipelice broj, čekaj stani tu, pa tamo, pa drži vodu ovamo, hojde može ovde, biće veselo, pa biće veselo, pa šta da ti kažem, kad sve znaš, pa treba da bude veselo, prijatelju. SF4, da li mogu SF4 da ga demontažno-montažni radovi, pojedem i C5, čekaj stani, mogu i ovu liniju da igram, pojedem i C5, prijatelju, pojedem i C5, pozit, testera, naš, ovo, ono, drži, prži, preko Ibarske je narolovano, čekaj stani tu, čekaj stani tamo, čekaj stani, ej, evo me, ovamo zemljač, čekaj stani ovdje ću stani me, čekaj stani ovdje, led, dobro, ej zemljač za olanom, zapali table, pa gde si zemljače, sunce ti zemaljsko, visiš tu prijatelju, i to ozbiljno visiš tu, ako smem da kažem, 2-4-6-7, 2-4-5, pa dobro, znači imam neku šansu ako padne plafon, sad si našao da pričaš o plafonima, plafoni, navali narode, plafoni, nove lampe za stare, patofne, navali narode na patofne, još malo pa nestalo je. Čekaj stani, ovi zemljak su vati za tikvoje, tako je prijatelju, za tikvoje. Ima, gde ćeš ti prijatelju, koji su naši, znaš kako se kaže, koji su naši odavde, odande i tako dalje, težak čovjek za saradnju, znam ga, znaš, tamo pa vamo, znači ima i toga prijatelju. Ovo se definitivno neće završiti sa Remijem partijica. Pojedem jednom, prijatelju. Prijatelju, daj da pojedem jednom. Tu, možda dama G5. Visiš tu. Možda prijatelju dama G5. Možda prijatelju dama G5. Visiš tu. Ne smeš top G3, pojedem tu džabe. To smo se složili. Dobro. Pivo! Mali je žedan. Čekaj, stani, mali je stvarno žedan. Gde ćeš sunce ti poljevim? LF6 drži vodu, majstori odu. Čekaj, pojedem. Nikom ništa. Čekaj. Stani. Ajde ovde. Ajde ovde pa onde. Znaš kako se kaže, idemo ovde pa idemo onde. Čekaj, stani tu, a? Čekaj, stani tamo. Ili ovamo. Nikad nisam znao sunce ti poljevim. Ajde drži vodu dok majstori odu. Čekaj, stani polako, vidio sam u problemu. Tvrdo, zemljače, tvrdo. Čekaj, stani prijatelju. Vidiš da sam u problemu, čekaj, stani prijatelj, vidiš da sam u problemu, išo odatle, izvini, imam problem, kažem, išo odatle, čuti, sad će da bude visibaba.com, de, G6, G5, G5, zapali tablo, dene, G5, zapali tablo, dene, sunce ti poljevim, zapali tablo, čekaj, stani visibaba tu, čekaj, stani visibaba ovde, čekaj, stani visibaba onde, čuti, mora da padne tišina sad, ne vredi, brate, ne vredi, po 20 sekundi na satu, ovde,
osam neće prijatelju završiti remijem partijica. Čekaj, stani, nemoj, sudija, mogu da vratim. Pa da li je ovo realno, sudija? Da li je realno, sudija, da li je ovo moguće, brate milijeti? Da li je realno, i sad će da me dobije, lako me dobije čovjek, brate milijeti. Lako me dobije čovjek, sunce li mu zemaljsko, lako me dobije čovjek, jeti. Da ćeš? Čekaj, stani, još jedna ti dam dok ću kafani, jeti. Isto mi još jedan ti dam dok su kafani sam. Još jedan ti dam dok su kafani. Još jedan ti dam dok su kafani. Da! Još jedan ti dam dok su kafani. Još jedan ti dam dok su kafani. Pojedem jedan. Čekaj, stani da probamo da radi sa IG.com. Čekaj, stani da probam da radi sa IG. Čekaj, stani Bežanije. Čekaj, stani Bežanije kraj Beograda. Vidi ovo čovjek. Čekaj, stani, da li je moguće da će da me dobije čovjek? Da li je moguće da ćeš da me dobiješ? Sunce ti zemaljsko, čekaj stani, pala mi je, meni pala, brate, good game sad, nevjerovatno. Good game, a nevjerovatno, ne možeš tako pričati na kanalu, brate, nevjerovatno, napadaju me sa svih strana. Vidi ovo, odigra jedni i pobegne, brate, da li me zezraš, brate. Da li me zezraš da će da odigraš jednu partiju da pobegneš? Good game sad, znaš kako se kaže, good game, odigraš jedni i pobegneš. A ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, QWeb je došao na kanal. Dobro večer svima, dobro došao na moj kanal. Igramo na chess.com, partija na 3 minuta, kokamo kokice, ume samo da se dere 100, ajme ljudi baciti drvi kamen, sve što imate, pobegao čovjek u C market, pa nisam odigrao dve partije, brate, za sat vremena streama nisam odigrao dve partije, pa da li je ovo moguće, znači ovo možete bukvalno da vidite samo kod mene na kanalu, nigde više to potpisujem, da ljudi igraju jednu partiju da pobegnu, brate, šta ti to znači, reci mi, šta ti to znači. Znači, ali dobro, ali okej, brate, znaš, imao sam neku svoju šansu, neke svoje ideje, motive, ali dobro, znaš, drži prži. Živjeli pivo, nevjerovatno, odigra jednu partiju, čovjek je pobegne, brate. Kako možeš tako da odigraš jednu partiju? Ne idi mi u glavu, brate. Idemo dalje, brate. Boje se, pa ne znam šta znači, brate, da li se boje ili ne, ali, znaš, budi fair play, daj mi revanš, brate. Daj mi revanš, neću da igram u 100 partije, daj mi revanš, i bar, znaš, 2, 3, 5, 50. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Ajmo, prijatelj, E4 utikvojete. Dobro, E5, skakač F3. Dobro, španka, da imamo, videli da znaš neke pozicije. Dobro, čekaj, stani španska. Brajer, dobro, tere vozi dalje. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Sana, da, ili pet, ili nije. To si upravo. To si upravo, prijatelju, ili pet karata, ili nijedno. Šansa, je došao na kanal. Gde se zemljače? Čekaj, stani tu sa tom idejom. Visit ćeš tu, prijatelju, nekim pozicijama. Prijatelju, visit ćeš tu u nekim pozicijama. Ja kažem, prijatelju, visit ćeš, ti mi ne veruješ. Sad te teram F6, tako je, prijatelju, sa idejom. Sad te, prijatelju, teram, znaš, da se malo prepakuješ, što se kaže. I šta sad? Ume samo da se dere. Tako je, prijatelju, čak i stani Magarinja, duđu u igru. Prijatelju moj, koji su ti? Ako pojede, pojede i otvorena F linija. Otvorena F linija. Koji su ti cipalice broj? 43, 44, 45, 46, 47, 48, 47, 50. Znači ima i toga, eto. Čak i stani da ti ne dozvolim neke pozicije, samo znaš da mi ne otvoriš. Sad odemo na rolovano i sve preko tačke. Dobro, ovo će da bude lepo. Ako otvorim zver, to srušiš odmah, to smo se složili. Pivo, tako je, prijatelje moj. Sad će da bude punjene paprike. Vidi ovo, eto. Ovi se ne bojiš, će tu da stanem, eto. Prijatelju, SF5 i kokamo kokice ti je dalje. Ne, ovu ću da te vodim na more, zemljače. Vodit ću te na more, zemljače. Prijatelju, ne znam čemu se nadaš ovdje, jedino plafonjerka da padne. Top F2, top F1 i predaš to, tako? Ja ovo nisam vidio, sudija, mogu da vratim, nisam vidio, pivo, čekaj stani, nisam vidio, nek mi nosić po crveni, nisam vidio, pivo, tako je, prijatelju, za tikvu se uvati, za tikvu je, bravo je došao kao, gde si zemljače, sunce ti zemaljičko, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš, lepa će da bude. Tako je, prijatelju moj, i LF6, da zapalimo tablu, ne daj, vidi ovo, brate mili, pojedem tu je, ja ne znam, prijatelju, čemu se ti nadaš ovdje, pojedem jednom, vidi, ajde, prijatelju, pojedem jednom, joj, pa nemojte, pa gde u završnicu je, pa tako je, prijatelju, ja volim završnicu sa jedno 45 pešaka više, i dobro, sad igramo dalje. 2, 4, 6, 7, 2, 4, dobra, lepa pozicija. Svi na crnom, punjene paprike. Jedan autobus, nije život jedna kokica. Remi. Jedan autobus ove sa titulom. Jedan autobus za ove sa titulom. Uteriši tamo.
I šta sad C4 top D1 i to će da srušiš mnogo brzo, prijatelju. Dobro, top D, C4 i top D1 i D4. Ne znaš šta si vidio. Top D1 i D4 zapali tabloid. S ovim ćemo do jutra da igramo. Joj, lepa će da bude, joj, lepotice grada iz naših vremena. Sa idejem D4 i D5 i D6 u tikvu zemljače. Odoše svi na vrata. Vrata, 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 vodit ću te zemljače u bioskop. U bioskopi. Molim vas za gospodina, ako može, beli lovac, sve na crno zemljače. Vidi ovo, brati mili. Čemu se ti prijatelju nadaš ovde, eti? Lepa Lukić, lepa Lukić. Čekaj, stani prijatelju, pratim tu, eti. Zaključavaj C marke da ne pobegne, eti. Zaključavaj C marke da ne pobegne, eti. Ja pet u tikvu da zapalim tablo, eti. Ja pet u tikvu zapali tablo, eti. Prijatelju, ne znam čemu se nadaš ovde, ali ovo stvarno nije fair da igraš dalje. Dobro večer svima, kako se trejiti? Je, pet u tikvu zapali tablet. I pojedem tu i pojedem tu. Definitivno težak čovjek za saradnje. E, pet, definitivno tikvu, je pet. I sad top F5, visiš tu, visiš tu. Koliko ja vidim, prijatelju, visiš tu, visiš tu. Dobro, idemo dalje. Ovog si dario, pa dobro, Bajević. Pa dobro, eti. Čekaj, stani. Visi tu, visi tu, sad igramo dalje. Ko je ovo titula? Pa ne znam, zemljače, ne znam. Evo, rim da li se... Da, da, čekaj, stani, pojedem ovde, prijatelj. Pojedem ovde, prijatelj. Pojedem ovde, prijatelj. Izvini, visiš ovde za početak. Za početak visiš tu. Samo kažem. Au, brate, mili, pojedem i ovog i predaš odmah. Pojedem i ovog i baciš tu đubre. Bacila je sve niz reku, pretim G4. Ja ne mogu to, joj, bit će lepa. D6, D7... Pa je raja vlaj gajet. Good game, sir! U, lepa bila, u, lepa. Prijatelju, s tobom možda igramo. S tobom možda igramo. Pa gde si ranije bio? Sunce ti, prijateljsko, gde si ranije bio da igramo, jet? Dobro, čekaj, stani ja samo ovog da metliram, jet. Ne možeš me vređati, dolaziš na moj kanal i da me vređaš, jet. E, za početak izađi napolje, nisi platio kartu. Za početak, gdje dalje možda pričamo, jet. E, tako je. Nemojte me vređati. Svako je dobro došao na moj kanal, se šalimo, družimo, zezamo, napravimo saradnju, nemojte me vređati, jet. To smo se složili, eti. Znači, nemojte me vređati, molim vas. Dobro večer svima, dobro došli na moj kanal, ali nemojte me vređati. Ako nije problem, eti. Jer će metal da radi mnogo brzo, verujte mi. Takni me, takni. Znači, damin gambit, polako se primakni, nešto dodirni, djavole. Čak i stani bre, polako, eti. Čak i stani G6, može, eti. Shane, Stefan, Dušan, Došan, Gal, i tako navali narade na metle. Pa, sad ti kažem, izveni, nisam ja... Ništa loše uradio, eti. Zelu 100, Shane 100, hvala ti puno. Ja, prijatelju, ništa loše nisam uradio, samo naš, nemoj da me vređaš. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta, za još dva života. H3 nisam razumeo, pazi. To, prijatelju, nisam razumeo. Čekaj, stani, ja ću tu pa tu, možda, eti. Ko se s nama druži, život moj duži. Brale, molim te, koristi tu metlu, ako nije problem, je. Molim te, prijatelju, koristi malo tu metlu, znaš. Ako nije problem, prijatelju moj, ta metla mora da radi malo, znaš, malo, ako nije problem, ta metla bi trebalo da radi malo neke poslove, razumeš? Molim te, ako nije problem, visi baba tu, visi tu, cela tabla visi u sekundi. Skakače 6 možda, možda da je ne skakače 6. Sviđi mi skakače 6, visi tu, jete. No koliko je kokanje kokica? Pa ne znam, brate, vidjet ćemo, sad, 2, 3, 5, 10, dogovoreno 100, 100, 100, SD5, SD5 ili SD4, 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 dama D4 vrati, i nikom ništa. I nikom ništa. Na SD5, pojede, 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 pojede. Može SD5, sviđa mi se SD5. Pozdrav, pozdrav, sala Vlasotince, pozdrav za Vlasotince, Kajzin je došao kao, gde si zemljače, sunce ti zemljačko, ćo ti, sad ti našto prišli. Dobro večer svima, poštovanje, kako ćete raditi, nadam se da ste dobro. Čekaj, stani, vidiš da zemlja ko će da me vodi na more, zemlja ko će da me vodi na more, zemlja ko će da me vodi na more, zemlja ko će da me vodi na more. Čekaj, stani, pojedemo ovako, vidite. Idemo Fudeks, zemljače, idemo Fudeks, gde je moj Fudeks, sunce li mu poljevim, gde je moj Fudeks, kad mi treba, znaš, drži, prži, Ibarska, rolovano, tamo, vamo i tako dalje, vidite. Gde je moj Fudeks, sunce li mu poljevim, kad mi treba, ovde sam slabiji možda, ma, znaš, slaba polja, slab lovac, slabi sam ovde, priznajem, ali dobro, vidite. Vodit ću te na more, zemljače, Fudeks spremno, besplatan, besplatan, dobro, dobro, čekaj, stani, tu je, moram. Sad sam slabiji ovdje, priznam. Ne, malo mnogo. Au, Dejane, sunce ti poljubim, šta je ovo, eto.
čekaj stani, moram ovdje da se grčim, nekako sam slabi sam ovdje, djao, cofe, došao kanali, djalo, sto, hvala ti puno. Da, definitivno sam slabiji ovdje. Ne malo nego mnogo, pazi, priznajem, ne malo nego mnogo, ali dobro. Da, punjena paprika.com. Fudex da bude sponsor kad kreneš, dogovoreno, ma Dene, ozbilji se, pa kako vidiš, da me čovjek vodi na more, čovjek me vodi na more. Vidiš, prijatelj moj, da me čovjek, čekaj da mu skinem bar jakog magarinja, eti. Brate, napravi poziciju da si jednak ili malo bolji, pa to i želim, eti. To, prijatelju moj, želim, Dene, napravi poziciju da si jednak ili malo bolji, eti. Mora da padne čutanje. Čuti! Čuti! Sad si našao da pričaš, Vidiš da visim ko luster, sad si našao da pričaš. Tako je, prijatelju. Sad si našao da pričaš. Čak i stani, ja četvorici mi lajce. Ko nema, da. Pa, dobro je ti. Čak i stani, polako, moram nekako da se prepakujem, sunce ti poljubim, ne prepakovano. Tu, neko te zove, tu, neko te zove. B5, pojede. Čak i stani, možda hoću B5 u nekim pozicijama. Čuti! Dobro, baba javi potes, alo baba javi potes, SD4, dama D4, top F7, dama E5. Ovo neće na dobro da izađe, vrati mene, sunce ti poljubim, top F4, DNA, top F4, dobro, pojedem ovdje jedan, na top F7, dama E5, dobro, to smo se složili, prijatelju, pojedem i pomerim se, ali tako? Pojedem i pomerim se, ili ne? Čekaj, stani polako, moram ovdje, drži vodu dok majstori odu, eti. Drži ovdje dok majstori odu. Ako pojedem top F8, kralj G7 i predam odmah, tako, ako pojedem mat. Ajde taksista, moj maleni, da izađe na vrat. Čekaj, stani, moram taksi, da unajmim taksi ovdje, ne vredi. Vidi ovo, vrati mili. Vidi ovo, sunce ti poljubim, i on ima taksi, čuti, tamo mora padne tišine. Nemoš tako govoriti, eti. Dobro, ma super, zemljače, sve super, eti. Sve super, zemljače, sve super, ništa ne brini ti. Kad ti deki kaže, ništa nemoj da brineš. Brale, rešavaj to, brale. Molim te, brale, rešavaj tamo, ako nije problem, metla jedna, molim te, prijatelju. Sve super, hvala ti puno, brale, tako je, zemljače, brale, moj dobri, tako je. Hvala ti, brale, na tome, et. Hvala ti puno. Čekaj, stani taksista, et. Čekaj, stani prijatelj, ja ode po taksi, pa ti vidi šta ćeš, et. Prijatelj, ja odo po taksi, ja ti vidi šta ćeš. Kako se ni pojedem jednom, jel ti? Pomerim se, prijatelj. I remi, vidiš što mi remizirao, čovjek? E, moj DNA, da li je moguće na 6 sekundi mi remizirao, jel ti? Au, good game, sir. Ma da. Samo ti rešavaj to, jel ti? Izvini, good game. Hvala ti puno, jel ti? Znači, nevjerovatno što mi je čovjek remizirao. Totalno izgubljenu poziciju mi remizirao, jel ti? Dobro, dogovoreno, vaši. Čekaj, stani da se prepakujem, opet španska partija, varijanta Berlin. Dobro, čekaj, stani polako, eti. Ima koji ćeš liniju sad, prijatelji, da odabereš. Dobro, opet sa idejama isto hoću tu da igram. Isto, prijatelji, visiš tu u nekim pozicijama. Čekaj, stani, odmah ću tu pa tu, je. Traži mač, da, napali me sa svih strana, eti. Kolobar, šta pije kafana, posle ručka, da, dogovorena, šteta, lepa bila. Sunce ti poljubim, lepa bila je ti, ali ne vredi. Čak isto nikak hoće da se idem H5 i da se prepakujem na ovu tačku, možda, rekao sam možda. Znači, sa idem, tu pa tu, sad će to bude lepa je ti. Posle ručka, dobro, posle partijice, zemljače. Čak isto oni tu pa tu, prijatelju, ovdje će da bude punjene paprike, prvi deo je ti. Ne znam da sam ti pričao za punjene paprike je ti. Dam F3, tu, tamo, vamo, bit će lepa je ti. Pa dobro, tako je, sunce ti poljubim, hvala ti puno, zemljače. SG6, nikom ništa. Čak i stani još jednom, za svaki slučaj samo da, znaš, da uletim tu, eti. Ostareo sam, zemljače, Shane 100, hvala ti puno, eti. A je što sam ostareo, nego sam propao, zemljače. Čak i stani ovog, eti. Pritim H6 možda u nekim pozicijama. Prijatelj, ovo se neće završiti sa remijem koliko ja vidim, a ti slaže sa mnom, eti. Au, prijatelju moj dobri, au, i H6 i SG7, eti. H6 i SG7... Visi ćeš, prijatelj, SG6, pojede. Nikom ništa. Čekaj, SG6 ili H6, G6. I SD6 predaš odmah, dobro? Ma nikad, dobro, čekaj, stani, mali, deki, ovo si više, da. Pa, deki, ovo će, dobro, pa ne možeš više da ne govoriti. Ako tu pojedem ovdje, predaš odmah.
Da, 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 čekaj, stani zemljače. Tako je, prijatelj, ajde imam prvi potre šta će da igraš. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, posle tebe, joj, sve su lepe. U tefteriši tamo, sve su lepe. Tako je, prijatelj, i šta sad? I šta sad? Vidio, ovo se još igra, ti. A u sunce ti poljubim. Pa dobro, prijatelj, igra, ja ću da pevam je. Čak i stane da razvučem pitoje. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta, za još dva života i ljubavi dvesta. Da, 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 mnogo muke, prilivajući za mene. Sotra venac, došao kada, gde si zemljače? Čak i stani da me ne otvori ovde, eti. Čak i stani, hoću tu i tu, ali tako, tu i tu, ali tako. Animal is here, naravno, gospodine. Životinja je ovde, sa idejom F4 u nekom trenutku. Sa idejom F4, prijatelj, u nekom trenutku. Zašto ne smijem odmah F4? To je moje pitanje, zašto ne smijem odmah F4, eti. Čak i stani, hoću rolovano, pa F4, rolovano. Tere vozi dalje, igrač i došao kada, gde si zemljače? Čak i stani F4 kad na bolje nima da puca sine kao za novu godinu, brati. O da, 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 ti si žena ta, zbog koje ću poludeti ja, bit će lepa. Igrač je došao kada me zapratio, hvala ti puno zemljače. Čak i stani F4, utikvo je, čak i stani da otvorim lovca, eti. Čak i stani prijatelju, bitno je da otvorimo životinju, eti. Ne znam kako se zove to kod vas u kraju, kod mene se zove životinja.com, eti. Au, brate, mili, au, brate, mili. Pojedem, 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 čak i stani dupliranje, eti. Čak i stani prijatelju, dupliranje topova po liniji, eti. Vidi kako životinja radi, au, brate, mili, au, brate, prijatelju, brate, prijatelju, prijatelju moj, koje su ti i SF5 cipele broje, eti. Visi tu, visi tu, visi ovde, cela tabla visi, prijatelju, ne znam šta si vidio, baci tu đubre, top dama, top, koji zori je došao gram, vidi ovo, brate. Brrrr, deki, dobro, to si u pravu, zemljače, to si u pravu, sad ću ti pokažem ja neke stvari, eti, izađi napolje, zemljače, idemo dalje, eti, idemo dalje, eti, dobro, imaš pravo i to, imaš prijatelju moj dobri pravo i to, kako da ga matiram ovdje, kako da ga matiram ovdje, kako da ga matiram, sunce li mu poljubim, isto ono je razvuci pitu, eti, vuj je došao kao, gde si zemljače, kako si strajiš, čekaj prijatelju, kako da ga odvedem na more ovdje, treba mi za novine, eti, kako da ga demontažno, montažni radovi ovde, treba mi za novine, eti. Pazi kako radi, pazi kako radi cela tabla, sunce ti poljubim. Čak isto nije ovde, eti. Pretim neki mat je, prijatelju, pretim neki mat ovde, eti. Kako se ja razumem u poziciju, pretim mat, brate mili, ovde, eti. Mogu da pokažem još jednom, ovde, eti. Prijatelju, nemoj to dalje da igraš. Good game, sir, eti. Pa zemljače, nemaš tako govoriti. Znaš kako se kaže, good game, sir. Ovo je bila lepa, je. Lepotice grada iz naših, sad si, da, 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 će Metla Gambi da radi, čak i stani u Karokan, prijatelju, gde u Karokan, pa to smo igrali mnogo hiljada puta, prijatelju, tu liniju, G4, ako hoćeš, a nećeš G4, a srce samo dimba dimba, pa to će upravo, srce samo dimba dimba, čak i stani da vidimo što će ove zemlje kod mene, čak i stani da vidimo, prijatelji, što hoćeš, više stotina hiljada puta igra na pozicije, da vidimo da li smo naučili, deo nekad, dobro, ne može, to stvarno ne znam, eti. Evo kokice, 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 čak i stani polako, eti. To ti je raketa gambit, pa ne znam, zemljače. Čak i stani karokani, eti. Izvini, prijatelj, uđi u karokani, da vidimo kako igraš neke pozicije u karokanu. Vidi ovo, eti. Vidi ovo, sunce ti poljubim, čak i stani ovde, eti. Visiš tu. Dobro, H5. Mogu H5 da odigram, da zapalim tablu, eti. Moram H5, moram H5. Nemam šta drugo, moram H5, ne vredi. Ne vredi, ne vredi, ne vredi. Oho, tako je, tako je. Tako je, prijatelju. Čak i stani Grčića Milenka, prvi deo, eti. E sad možda igramo dalje, eti. A5, B5, čak i stani A5 sa idejom B5. I onda na C4, dobro? A ne dozvoljavaš mi, prijatelju. Što mi ne daš da se prepakujem preko Ibarske na rolovano, eti? Što mi, prijatelju, moji dobri, ne daš da se prepakujem preko Ibarske na rolovano? C5 u nekom trenutku, moram C5. Deki, brate, pozdravo, da, pozdravo, da, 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 pozdrav za njače, pozdrav za sve ljude, pozdrav, eti, pozdrav, pozdrav za sve ljude, čak i stani drži vodu, eti, kada će skup sa fanovima ući na Amerikani, pa dogovorit ćemo se, nemoj prijatelji da brineš, ništa, dogovorit ćemo se, C5, C5, čak i stani moramo se grčim, eti, codi star, težak čovjek za saradnja, čak i stani, codi star je došao na kanal, eti, čak i stani polako, rokade i F6, može rokade i F6, ili C5 odmah, može C5 odmah, tikvo, eti. Može odmah, eto. Da, da, čak i stani SC5, možda SC5, možda BC, čak i stani SC5, mi se sviđa, ne LB5, vrati se, Neno, vrati, vrati se, Neno, vrati, igramo dalje, eto. Igramo dalje, prijatelju, kao da se ništa nije desilo, eto.
čak i stavim težak čovjek za saradnje, vratim nazad ili pomerim kralja, ili pomerim kralja, ništa neću dobiti. Ako vratim nazad C4, možda me ozbiljno čačka, pazi, na C4 može zemljak ozbiljno da me čačka. Pa ništa, ja moram da se pomerim. Jeste malo ružno ovako izgleda, ali dobro, moram da se pomerim. Šta ću s drugim kamenjem? Pa baci zemljače. Znaš kako se kaže? Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Baci zemljače, sve što imaš, i drve, i kamenje, i sve što imaš. Pretim tu. Dobro? Čekaj, stani polako, eti. Čekaj, stani, prijatelju moj, polako. Čekaj, stani, pojedem ovde jednom, sunce ti poljubim da pojedem jednom ovde. Treba mi za novine, eti. I nemam skakač E3, možda D4 skakač E3, možda D4. D4 dama D5. Čekaj, možda mogu ovo da odigram, sviđa mi se si, da imam skakač E3. Čekaj, stani, polako je. Cone, kako ide nitro spet? Pa ide dobro, ne kapiram, ne razumem, stvarno nema veze. Teraj vozi dalje, izvini, teraj vozi dalje, eti. Znaš kako se kaže? Takni me, takni, polako se primakni, sa idejom skakač E3. Sa idejom skakač E3, skakač G4, to mi ideja, ne smiješ tu da mi prodaš jer imam tu, dobro? Voziš li Fudex po Americi? Kamo sreće da vozim, prijatelju. Visiš tu, prijatelju. Visiš tu, prijatelju. Ova se partija, prijatelju, definitivno neće završiti sa remijem. Ima i toga, ima i toga. Dajte čoveku 10 ćevapa, minimum, jete. Čekaj, stani polako. Čekaj, kako da ga prepakujem preko Ibarske. Čekaj, stani, D3 mi se sviđa, jete. Čekaj, stani, D3 mi se sviđa, jete. Čekaj, stani, D3 moram da odigram. Takni me, takni, polako se premakni, jete. Dobro, prijatelju, moji dobri. Dobro, prijatelju, moji dobri. Čekaj, stani da se pomeri malo, jete. Grči se, jete. Pa dobro, šta ti kažem, jete. Moram da se grčim, jete. Imam kvalitet više, jete. 2-4-6-1, 2-4-6, imam čist kvalitet više. Pazi, čist kvalitet više, pa ćemo da se grčimo, jete. Znaš kako se kaže, grčit će Milenka, će da radi ulica, to je sigurno, pazi šta ti deki kaže, jete. Pazi šta ti deki kaže, ulica, grčit će Milenka, će da radi, preti šah, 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 šah. Težak čovjek za saradnju, jete. Ti dam jedan da vidim kako dišeš, jete. Prijatelju, samo jedan da ti dam da vidim kako dišeš. Čekaj, što nije ome ovde, jete. Čekaj, stani, vidiš da zemljak hoće da mi sruši zastavica, eti. Čekaj, stani, vidiš da zemljak hoće da mi sruši zastavica. Ne bi bilo fair, prijatelj, da mi sruši zastavica. Stvarno nije fair, eti. Au, prijatelj, hoće da promenimo ti ja po jedno drvo, eti. Neću da menjam drvo, čuti! Neću da menjam drvo, vidiš da sam u problemu, eti. Vidiš, prijatelj, da sam u problemu, eti. Čekaj, stani, drži vodu dok majster i odu, eti. Visi tu, visi tu. Čuti! Imam problem, vidiš da imam problem, jete. Prijatelju, pojedim džabe ovog, nemaš na D7, vrlo bitna stvar. Vrlo bitna stvar, nemaš na D7. Ali ima na D6, naravno, D nekad ne vidiš. D gledaš, D ne, sunce ti poljubim. D gledaš, ovo što nisam vidio, nisam gledao, iskreno, jete. Beži, D ne, ovaj ti ne misli dobro, beži, D ne. Čekaj, stani, razvuci pitu, ćuti! Vidiš da imam problem, pada mi zastavica, jete. Vidiš da sam ostareo, vidiš da sam propao. Vidiš, moj dobri Dene, da sam i ostareo i propao zajedno, eti. Čekaj, stani, razvuci pitu nekako negde, eti. Razvuci pitu nekako negde. Dobro, drži vodu dok majstor i odu, eti. LG6! LG6, Dene, LG6, Dene, eti. Skandal, brate, skandal. F5, topće 6. Možda mogu da se grčiće Milenka. Možda mogu da se grčiće Milenka. Možda mogu da se grčiće Milenka nekako negde, eti. Možda mogu nekako grčiće Milenka nekako negde. Da! Vidi ovo, brate, mili, eti. Šta nalaze ovi ljudi? Sunce ti poljubim, šta nalaze ovi ljudi? U deliću sekunde, šta nalaze ovi ljudi, eti. I mat, namaha se mat. A, good game, totalno dobijane pozicije. Good game, sir. U totalno dobijane pozicije, eti. Da li će sutra biti stream? Hoće, brate, hoće, zemljače, hoće, eti. Koliko je jedan čas da napravimo saradnju? Ne može jedan čas, može minimum 3. Dobro, treba zadi. Good game, sir, good game. Znači, nevjerovatno, brate, imeli totalno dobijenu poziciju, imam topa, više ne mogu dobijen. Maresko je došao na kanal, 10 zemljače, dobro reći svima, kako ćete raditi? Pazi, totalno dobijenu poziciju, e, moj DNA. Dobro, da, dobro, super, zemljače, super. Molim te, brale, reguliš to tamo, ako nije problem, molim te, hvala ti puno. Čekaj, stani, tu pa tu, hvala ti puno, strašno, ovo je stvarno strašno. Ovo je stvarno strašno, brate, 1000 lik naloga napravio, dobro, treba izgledati. Znaš kako se kaže, teraj vozi dalje, eti. Uvek, good game star, teraj vozi dalje, eti. Vidi ovo, eti, pojedem, eti. Čekaj, stani, hoću tu pa tu, eti. Pozdrav, Marko, pozdrav, pozdrav, Marka, pozdrav. Pa koliko su ono 3 časa, pa ću da izračunam,
1 sat je 15 eura. Minimum 3 sata, to smo se složili. Pazi, brale, još dvojica su spremne za metalete. Dobro, visi tu u nekim pozicijama. Čekaj, stani, pojedem ovde jednom. Znaš kako se kaže, igri ti malete. Samo da nema, da, počet sam da radim, ne stižem, nisam ni znao da si, da, sve super, da. Pa ne znam, stvarno, ne znam o čemu se radi, ali dobro. Znaš kako se kaže, teraj vozi dalje, uvek teraj vozi dalje. Takni me, takni, polako se primakni. Dobro, ima i toga, znači, ima i toga. Čekaj, stani tu, jedan, samo da vidim kako dišeš. Ajde, prijatelj, da vidim kako dišeš. Dobro, sve super. Dobro večer svima, dobro došli na moj kanal, igramo na chess.com, partija na 3 minuta, Gazdander došli na kanal, molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtchess, na travo.live, također dtchess. Čekaj, stani polako. Čekaj, stani, ja se pomerim za početak. Deki, daj, da, dogovoreno. Ma sredit ćemo, prijatelju. Ništa ne brini, sve ćemo to da sredimo. Pazi šta ti Deki kaže. Dobro, čekaj, sam ja se pomerim. Ako pojede, visiće na C6 na kraju. Dobro? Dobro, dogovoreno. Ništa ne brini, prijatelju, ništa ne brini. Čekaj, stani, moram da pojedem jednom. Prijatelju, moram da pojedem. Slabi sam ovdje, to ne malo. Visi ovaj ovdje. Mogu da izdržim ovu poziciju, teško ću izdržati ovu poziciju, ali ajde pravamo. Baš sam slabiji ovdje, visi tu. Pa dobro, šta da ti pričam kad sve znaš. 72, of, je došao kao, da si zemljače, sunce ti zemaljsko, nisam te vidio, ne pamtim od kada. A si dobro, eti. Pa nemoj, da si moj dobri zemljače, sunce ti zemaljsko, nisam te vidio, stvarno, iskreno, ne pamtim od kada, eti. Čekaj, stani tu, pojedem jednom, prijatelju. Čekaj, stani, prijatelju, ovo se neće završiti sa remijem partijica, definitivno, eti. Čekaj, stani, drži vodu, eti. Lapac je došao kao, da si zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. Tako je, prijatelju, uvijek da budeš odličan, tako i treba, Može čovjek stvarno mašinovađa, eti. Pa možda, ne znam, daj da se dogovorimo, da li je ili nije, eti. Čekaj, stani, pretim tu, možda u nekim pozicijama. Ne da mi čovjek da diše, mi ne da, brate. Pazi, kad mi čovjek ne da diše, čekaj, stani, da se prepakom, to pa tu, eti. Dogovoreno, odlično, pa evo, brate, igramo malo, radimo, radi, svaki dan, po ceo dan, vidiš, prijatelju, da radim, kao dragstor, radim, sunce ti poljubim, vidiš, prijatelju, moj dobri, da radim kao dragstor, čekaj, sam mi polako, eti, da, ima nas još vernih, dogovoreno, eti, pa moramo nekako da napravimo, čekaj, stani, bar da ga žrtvojem, ako ništa drugo, bar da ga žrtvojem, što se kaže, da napravimo neke slabosti, SD3 možda, visi tamo, visi vamo, SD3, naravno, SD3 odmah u sekundi, odmah visi tu, odmah ću se prebacim, F4 visi tu, može, taraj voz dalje, po pozivini izvodi da montažem, sprema kokice, to smo se složili, to smo se prijatelju složili, kažu, čime se baviš, prijatelju, demontažno-montažnim radovima, prepodne, u Knez Mihajlovina, ljudi navalite, kokice, pretim tu da pojedem, Kokice, navali narode, pojedem ovde. Prijatelju, pojedem ovde. Što ne bi pojao ovde, šta nek mi nosić po crveni, šta? Ne razumem koji su naši, eti. Prijatelju, ću tu da pojedem, pa makar mi nosić po crveno. Veljano me podbacio, popijem mu svo pivo, eti. Gde si Veljanom, sunce ti Veljanom, E5. Pojedem, E5 u tikvu, može E5, E6 u tikvu, može, visi tu također, pretim dama E4 također. Ovo se, prijatelju, partija definitivno neće završiti sa remijem. Čekaj, stani ovde pa tamo, čekaj, stani tu pa tu, možda tamo pa vamo, možda, rekao sam možda, možda tu nekim pozicijama pa tamo. Vidi ovo, brate, meni definitivno težak čovjek za saradnju, pazi šta ti Deki kaže, eti. Čekaj, stani polako, čekaj, stani da se prebacim nekako negde, čekaj, stani polako, vidiš da sam u problemu, eti. Ovaj zemljak jede kao na slavi, eti. Čekaj, stani, ovaj zemljak jede kao na slavi suncem u zemaljsko. Čekaj, stani, drži vodu dok majstori odu, eti. De, prijatelju, de? Treba mi za novine, de? Dobro, B3 išao datle. I sad možda igramo dalje, eti. Ima i toga, znači. Sad ti, prijatelju, pretim ovde jedan da ti dam dok ću kafani. Eti. E6, dama E6, dama C8. Čekaj, stani, E6 u tikvu, eti. Čekaj, stani, prijatelju, vidi ovo, eto.
vidiš te nađe čovek, prijatelj, hoću da ti dam ovde jedan, pa makar plafon padajte. Dođi mi da mi ruke greješ, dođi da mi se sa mnom smeješ. Good game, sir! Sve su lepe, good game, sir, good game. Sad si našao da sviraš. Dobro, hoćeš ponovo, prijatelju, neke pozicije da proverimo. Dobro, tere, vozi dalje, vidi. Dobro, ajde, prijatelju, tere, vozi dalje. Karo Kan, T6, G6, grubi, došao kanal i tako dalje. Dobro večer svima, kako se stradite, dobro došao moj kanal. Gde si, zemljače? Čekaj, stani, ej, da te pitam, koji, 10 bale došao kanal i tako dalje, i tako dalje. Dobro večer svima, nadam se da se dobro, šta ima novo? Šta se dešava? Kokanje kokice, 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 navali narode, dobro, s idejom. Anja je došao kanal i tako dalje, Anja i tako dalje. Čekaj, stani, rolovano, ovo smo igrali juče kako beše, svaka je lepa, i koji izgubim i koji dobijem, svaka je lepa, to smo se složili, jete. To smo se, prijatelji, složili da je svaka lepa, jete. Takni me, takni, polako se primakni, tu, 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 neko te zove, a? Čekaj, stani, B5, B4, imam neku svoju ideju, jete. Čekaj, stani, opet sa idejom B4 u nekim pozicijama. A, ima i toga, znači. Pa, prijatelju, nećeš valjda na veliko da odeš, jete. Vođenje na more u pola cene, jete. Čekaj, E5 u tikvu, jete. E5 u tikvu. Oj da E5 u tikvu, sviđa mi se. Pa dobro, pa šta sad, visi tu u nekim pozicijama. D5, dobro, imaš pravo, prijatelju. B4 pojedeš, nikom ništa. Šta si, prijatelju, vidio na LH6? Šta si, prijatelju, vidio na LH6 remi za novine? A ovde, se neće završiti sa remijem. Ovo se, prijatelju, partija definitivno neće završiti sa remijem. Pojedem ovde jednom za početak. Prijatelju, pojedem ovde za početak jednom. Dobro. B4, SC6, možda SC6. Pojede. Cijelo tablo će zemljak da pojede. Hajde se še, što da ne. Čekamo last minute, ponovim, šta je dve dana danas? Pa ništa, zemljače, to ja pričam. Ceo život ništa. To ja prijatelju pričam. Znači, ima i toga, znači, ima i toga. Dobro, ovde moram da stanem, brate. Kad sam u problemu, moram da se grčim. Vidiš da mi čovjek nalazi LB6, nalazi teški poteze. Čekaj, stani, čovjek nalazi LB6. Ovde stvarno imaš šta da se nauči kod onoga. Da, sunce mu nejasno. Dobro, teraj vozi dalje. Znaš kako se kaže, uvek teraj vozi dalje. Potapova, dobro, teraj vozi dalje. Ovde stvarno nije fair. Ajde, vidimo dalje. Da li mogu da izdržim ovu poziciju? To je pitanje sada. Pitanje, ovde na malo i naš. U problemu sam, iskreno sam u problemu ovde. Dobro, valjda ću moći da izdržim ovde. Pa naravno, SD5. Ovo je pojedin jedan. Dama D5. Što si vidio, prijatelj, na dama D5? Ovo je pojedin jedan. Pa da ne skoči se, došao im kanal. Gde si, zemljače, kako si istraviš? Čekaj, stani tu pa tamo. Čekaj, stani tu pa vama. Gde da stanem damom? Tu ima ovde, ali tako da me zezajete. Znači, tu ne smem, jer vi si tu. Težak čovjek za saradnje. Znači, moram ovde, dobro? Deki da je agresivni. Pa kako, zemljače, jete? Vidiš da vidiš šta mi ljudi rade, ubiše me, brate. Vidiš šta mi radi, LD6 čovjek nalazi, neki čudni ideje nalazi, iskreno. A ovaj neki, da, pa možda, brate, mili, vidiš šta mi rade ljudi, brate. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, bez zezanje. Bez zezanje. Pazi, šta ti kažem, pazi, lik nalazi LB6, neke čudne ideje, čude motive, znaš. Stvarno, prijatelju, nije fair, je. Stvarno, prijatelju, nije fair, daj mi, Bože, jedan dan da budem Šumacher. Takve ideje ljudi nalazi, ovo je neki krojač, pa ne znam da li je krojač, taj, ali... Čovjek, pazi sad, ti deki kaže, nalazi neke čudne ideje, sunce li mu zemaljsko, mnogo čudne neke ideje ima čovjek, iskreno, pazi. Pazi sad, ti deki kaže, čovjek ima neke vrlo čudne ideje. Pazi, sve su lepe, to si upravo, sve su lepe, moji dobri zemljače. Vidiš da zemljak ima neke čudne ideje. Evo vidiš, visi top, visi cela tabla i čovjek igra kao da se ništa nije desilo. Vidiš što nalazi zemljak, jeti. Djanković je došao i tako dalje. Dobro večer svima, kako se stradite? Vidiš da zemljak nalazi neke čudne ideje, motive, planove. Ja stvarno ne znam odakle ljudima ove ideje, bez zezanje. Pa da, kako su na pesma, takni me, takni, polako se primakni i nežno dodirni, nikad bolje nisam stavio. Veri ti deki, šta ti deki kaže, nikad bolje. Dobro je zemljače, šta ti je? Zemljače, šta ti je, udahnim duboko, ti daj mi jedan dan kako dišeš, metla.com, zemljače, moram metla da radi, ne vredi, brate, ja pričam, ali ovde, prijatelju, ne vredi pričati, moram metla da proradi ovde, mora prijatelju metla da proradi ovde, sunce li je metlirano,
Hoćeš da pobegneš, sunce, ti poljubim. Čak isto nije da ti dam jedan, samo da vidim gde ćeš da pobegneš. Pobegneš u C market, znači, aha, hoće da pobegneš u C market. Tako je, brale, hvala ti, brale, na tome. Hvala ti, moj dobri brale, na tome. Odma metla.com, prijatelju. Odma metla, pa nek dokazuje do sutra, zemljak je. Tako je, prijatelju moj, odma metla. Vidiš da imam problem ovde, vidiš da me ljudi ubiše. Čukaj, bre, stani, drži vodu dok majstori odu. Ne znam da sam ti pričao ja o majstorima. Možda i jesam, možda i nisam. Good game, sir. Good game, sir. Good game, jet. Viš kako se kaže, good game, jet. Pa nisam ispalio raketu, jet. Nisam, zemljače, imam 3.100.000 za raketu. Nisam, prijatelj, ispalio raketu. Čak i stani polako, good game, sir. Da, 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 pa zaspo sam ko portijer. Zaspo sam ko portijer. Čisti, brale, sunce ti poljubim, čisti to metlo me. Alo, brale, radi nešto tamo, jet. Šta, pa ne znam šta mu bije, prijatelju. Ja stvarno ne znam šta mu bije. Čak i stani ovde, pacer, sto, hvala ti puno, jet. Ja ne znam šta mu bije, zašto čovjek nije vidio mati, jet. Stvarno ne znam zašto čovjek nije vidio mati, brato, tetke. Ne znam zašto čovjek nije vidio mati. Oprosti, izvini, stvarno ne znam zašto čovjek nije vidio. Ešto nije vidio, nije gledao. Pa da, nije, a nije pokazala mašina. Čekaj, sam je rolovano. Nije mašina pokazala. Treba drvi kamenje, baci, prijatelju, sve što imaš. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to. Bacite sve. Zabagovala mašina. Možda si u pravu nekim pozicijama. Pazi da ti deki kaže iskreno, zabagovala mašina. Idi, prijatelju, na malo. Što, prijatelju, nećeš na malo dodeš da te odvedem na more odmah? Prijatelju, što nećeš na malo dodeš da te odvedem na odmah na podešće vapaje? Cofek je došao na kanal. Cofef je došao na kanal. Gde si zemljač? Prijatelju, ovako promenimo, ovdje ću biti mnogo bolje. Ako promenimo ovo drvo, eti. Ajde promenimo zmaje, eti. Ajde, prijatelju, moj da promenimo zmaje, treba mi za novine, eti. Singerica, Desbal, Pul, 100, Stefan Dušan, 100, 100, 100, hvala, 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 hvala. Hvala ti za dane, hvala ti za neti, hvala ti, hvala za sve. Tako je, prijatelju, sad igraš ti, ajde na malo rukadu, ide na bodem F4 da zagrmi, H4, pardon, da zagrmi malo, ajde, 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 una veliku, au, brate mi, au, brate mi, pa dobro, ja ću opet isto, opet isto, prijatelju, ja ću opet isto, pa ti dokazi do sutra što se mene tiče. E5 i D5, H5, znači ima i toga, a? Ima i toga, težak čovjek za saradnje, vidi se odmah da je težak čovjek za saradnje. Kako da se prepakujem? Čekaj, stani, moram da se prepakujem. 10 bala i tako čisto došli kanal. Dobro večer svima, 10 bala, 100 puta 5. Hvala ti puno za mnječe. Čekaj, stani, moram nekako da se prepakujem. Tu pa tu, tamo pa vamo. Magarinje mi ne radi, to mi se ne sviđa, da mi figura ne radi. Kad će majice, stvarno ne znam za mnječe. Čim budem imao poručbinu, odmah zovem, nije to problem, razumeš? Čekaj, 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 samo polako, molim te, moraš mi dati 2 do 3 sekunde, vidiš da će zemljak da me vodi na more i sad si našao da mi pričaš. Definitivno SD5. Definitivno SD5. Nijem prijatelju kako dišaš. Ako pojede, pojede me, ede, visi će tu u nekim pozicijama. I naravno oslobađujemo polje. Pa treba sam možda, možda sam trebao. Mogao sam, prijatelj, igrati fudbal u Realu, ali vidiš da nisam. Vidiš, prijatelju, da nisam. Čekaj, stani ovde, eti. Možda ćeš tu da visiš u nekim pozicijama. Rekao sam možda, eti. Dobro, čekaj, stani, visiš tu, prijatelju, u nekim pozicijama. Rekao sam možda. I F4 se dajem F5 i da otvorimo zver. Dobro? Valjda mogu da izdržim ovu poziciju. Valjda, pojedem jednom, prijatelju. Prijatelju, ću da pojedem jednom, pa ti dokazuj, eti. Dokaži mi da si šarmantan, dokaži mi. Vidiš čim je uze čovek. Vidiš čim je uze čovek. Sunce ti poljubim, čovek otvori zvere. Čovek otvorio dve zveri i sunce, ti poljubim, pa da li je, prijatelju, moguće da možeš tako da igraš? Lupim, da, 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 dobro, preti mat, preti mat, Zemljaković, preti mat. Čekaj, stani C3, čekaj, stani C3, možda C3, možda C3, možda C3, sviđa mi se. I kada te neko gleda, da, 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 dobro, mora Black, jer mani se došlo, dobro, reći svima, kako ćete raditi? Čekaj, stani polako, vidiš da sam u problemu. Pojedem ovde, pojedem tu, pojedem tamo, pojedem vamo, pojedem, pojedem, pojedem. Prijatelju, se pomerim iz maske, mogu se gledati vrlo realno, a završim, pa dobro, pa dobro, šta sada radim? Vidiš da sam u problemu, iskreno, vidiš da sam u problemu. Čekaj, ne se pomerim jednom, prosto, izvini, u srcu mi je mesta da se pomerim, skakače 4, skakače 4, jele 4, može ta pozicija da se igra, valjda, eto. Ajde, prijatelju, tu pozicija da igramo, eto. Ajde, prijatelju, tu poziciju da igramo, treba mi za novine, eti.
Pa dobro, moram malo naš da ga odvedem na more. Malo moramo ljudi da vodimo na more. Vi si tu, vi su svi na belom, prijatelju. Au, brate, meni. Čak isto ne opet razvuci pitu, opet ista pozicija. Dobro, šta kažeš, jak fide majstor, a? Šta kažeš, prijatelji, jak fide majstor, et? Čak isto ne tu visi mat dole, et? Ti ćeš ti, prijatelju? Prijatelju, preti mat ovde, et? Prijatelju, preti mat ovde. A, ima i toga, znači. Ima i toga. Čak isto ne se pomerim jednom, et? Pozdrav, pozdrav, pozdrav za sve ljude, pozdrav. Čak isto ne, malo sam u problemu, izvini, samo malo, molim te. Daj mi 2 do 3 sekunde, ako nije problem. Čak isto ne, ti dam jedan, vidim kako dišeš, et? Samo, prijatelju, jedan, da vidim kako dišeš. Što ne razvuci pitu. De. Treba mi za novine. Treba mi za novine. Ima i toga, znači. Čekaj, stani F5 u tikvu je. Na SB2 šah ti ovdje, prijatelju. Dobro, to ne smiješ. Pretim F6. Uf. Čekaj, stani jedan dok su kafanijeti. Čekaj, stani jedan dok su kafanici. Čekaj, stani pretim tu, možda pretim tamo, pretim vamo. Pomeri se Dene. Dobro. Čekaj, stani visi tu. Ćuti! Sad ti našli pričaš. Tako je, prijatelju, daj mi neku šansu. Čekaj, stani ovde, razvuci pitu, eti. Razvuci pitu, Dene. Čekaj, stani visi tu u nekim pozicijama. U nekim pozicijama, prijatelju, visiš tu, ako smem da kažem. Dobro, opet visiš tu u nekim pozicijama, ako smem da kažem, eti. Ako, prijatelju, moj dobri, smem da kažem, u nekim pozicijama visiš u nekim pozicijama. U nekim pozicijama, prijatelju moj, visiš i to odbiljno visiš. Vidi ovo, nema mata za 3 sata, sunce ti poljubim. Nema mata za 3 sata, eto. Pa da li je ovo realno, eto? Da li je realna ova pozicija da nema mata za 3 sata, eto? Što ni ovde, eto? De. Treba mi za novine, prijatelju, treba mi za novine, eto. Čak isto ni tamo, čak isto ni vamo, čak isto ni tamo, eto. Dobro, ovde. Pala mi je. Good game, sir, bacile sen iz rekao, ti samo govoriš o njemu, problem još malo, 2700. Good game, sir, good game, it. Znači, nevjerovatno, brate. Good game, znači, ovo je trebala bude lepa. Znači, ovo sam trebala dobijem lako, bolji lovac, bolje figure, sve bolje. Vidio, dao sam figure, brate. Ne vredi, brate, jednostavno ne vredi. Dajem čoveku, brate, i šapom i kapom, it. Ajde, ne vas, good game, sir. Bio je matu potezu, it. Pa nisam vidio, pa šapni mi potez G5, oći škafuje. Đorđe je došao na kanal, desi zemljače, šapni mi potez G5, to ćeš kafujeti. Pa šapni mi potez, prijatelju, G5, to ćeš kafujeti. Sa IG-a, ja, totalno dobijena pozicija, ja gubim, brate. Dao si figuru ovako barem 10 puta. Uda je 10 puta, bilo bi dobro, vjeti. Da je, prijatelju, 10 puta, bilo bi dobro, nego 110, 210 i tako dalje, vjeti. A, dobro, stara im tere vođa, vjeti. Tako si jedan dao lovca, pa dobije, vjeti. Pa jednom sam dao, kamo sreće da sam jednom dao, prijatelju, nego 101 sam dao, eti. Šta radi ovaj zemljak? Ovaj zemljak mi nije jasno, ti dam jedan, brate. Ajde, prijatelju, da ti dam jedan. D4, pojede. Ajde, čime će da uzmeš, treba mi za novine, brate. Ovde će da puca kao za novu godinu, brate. Ajde, vidimo, prijatelju, čime će da uzmeš. Dobro, pojedem. I pojedem. Ali pojedem ovako, ima B4, neko da me čačka, a? SD4, LCP, dama B3. Težak čovjek za saradnje. Pazi, težak čovjek za saradnje. Pojedim što će digraš. Cijelik stoša gledam, čekaj stani, vidim što će čovjek digrati. Aj polako, vidim što će čovjek digrati. Ali pojedem, visiš tu u nekim pozicijama. Visiš tu, prijatelju, izgubljena partija, figura manjete. Zašto? Što bi rekao naš narod, zašto Dejan igraš ovo dalje? Pojedemo ovako. Ajde, prijatelju, pojedemo ovako. Pojedem još jednom. Ajde, rolovano. Može rolovano, ajde. Možda mogu da se zgrčit će Milenka nekako ovdje. Sa idejom B4. Da vidim kako dišete. Pa jedan samo da vidim kako dišete. Čekaj, stani da vidim kako dišete. Preti tu, u nekim pozicijama. Da pojedem tu, možda, u nekim pozicijama. Dobro, sa idejom B4 možete. Izgubljena pozicija, čista figura manje. Možda mutimo vodu, se kaže.
ajde zamutimo vodu, eti. Moro, pojedem jednom, i H6 išao odatle, dobro. Pretim B4. Pretim prijatelju B4 da siđem do reke, ako mi dozvoliš. Ovo će se još igrati, sunce ti poljevim, sa idejami, veruj ti, deki, ovo će se još igrati. Vidi ovo što čovjek igra, brate. Prijatelju, pa hoću tu da pojedem sad, eti. SD5, visi tu. Znači, ne mogu da izdržim, a? Znači, ja ne mogu da izdržim poziciju. Mislim da mogu da izdržim, znači, ne mogu da izdržim poziciju. Top H6, ne mogu da izdržim poziciju. Možda i mogu, ajde vidimo. Oće, deki, samo, pa dobro, još nešto, stavim malo, polako. Čak i stani polako, ajde. Vidiš da, moram da se grčim, ima i toga, ajde. Pa dobro, vidiš da sam... Totalno izgubljena pozicija, čista figura više, bez prava na tužbu, žalbu, molbu i tako dalje. E, moj Dejane. Odigram, brate, E6. Strašno. Alavar, kako se kaže, teraj vozi dalje, brate. Pogreši čovjek i to je to, brate. Dobro, da ti dam ovde jedan. Ajde, jedan da ti dam, nikako dišeš. Pivo. Ma nek mi nosić po crveni, prijatelju. Prijatelju moj. U jednog ću kafaniju. Visiš tu u nekim pozicijama. Dođi na celiniju. Čekaj, stani da protaljam. I uvek kad protaljam, uvek padne plafonjerka. Tako beše, eti. Uvek kada protaljam, uvek padne plafonjerka. Čekaj, stani, ajde izađem na vrata, eti. Ajde, prijatelj, ajde izađem bar na vrata. Pazi, imam čistu figuru manje, igram dalje kao da se ništa nije desilo, sunce ti paljevim. Pazi, imam čistu figuru manje, igram dalje kao da se bukvalno ništa nije desilo, eti. Pa dobro, eti. Mogu da vratim. God game, sir. Au, brate, mili. God game. Ajmo još, malim ti. Avra je četiri, tiku. Kako mi, Dene, daješ figure džabe? Zašto, Dene, nemoj, Dene, da daješ figure džabe? Dobro, izađi na vrata, zemljače. Znaš kako se kaže, izađi na vrata. Dobro, sistemi, burgije. A, pirc, pardon, ja se izvinjam, pirc. I mu ste igraš im, da. crvenikrst.com, ne znam tačko koji deo, ne mogu da se setim, to si upravo, ne mogu da se setim koji deo crvenikrsta.com, čekaj stani to pa tu je, svezađabe.com, bahato.com i tako dalje, čekaj stani ovde, je. Alo, brate, nevjerovatno. Čekaj, stani, Malija Žedan, šta imate od sokova? Pivo! Čekaj, stani, Malija Žedan, imate. D5 u tikvu ili G4? G4 se idem, G5 možete. Ili F4, takođe F4 imam ideje. Alo, brate, mene. Čekaj, stani ovde, vete. Pretim F4. Pretim prijatelj F4 da zapalim tabule, vete. Ajde, H4, izvenije. Deki, nikad neće, da, pa dobro, šta ti kažem, hvala ti puno na tome. Molim gospodina samo da izađe kroz prozor, znaš, ako nije problem, prijatelj, izađi na vrata, eti. Ako nije problem, prijatelj, izađi na vrata. F4, zapalim tablo sa F4. Ne smem da zapalim tablo, čekaj šta mi ovde, eti. Metla, navali narode na metle. Čekaj, stani, samo da, znaš, pazi, ovo je već ozbiljno vređanje, izađi napolje zemljače, rekao sam nema vređanja na mom kanalu, ali ne vredi pričati, eti. Ja pričam, ali ne vredi pričati, eti. Ne vredi pričati, eti. Pa ne znam, stvarno ne znam šta je, eti. Stvarno, prijatelji moji, stvarno ne znam o čemu se radi, eti. Ali dobro, imaju pravo ljudi, znaš, da pišu, da ovo, da ono, znaš kako se kaže, imaju ljudi pravo da pišu, eti. Imaju ljudi pravo da pišu i treba da pišu. Pazi sad ti deki kaže, i treba da pišu. F4, pojedeš tu i F5, možete. Čekaj, stani polako, znači. Na D5, pojede, ništa nisam dobija. Na tu pojede, tu visi tu, ne mogu ništa. Teža čovjek za saradnju, sunce li mu poljubim. Čekaj, stani ovde, eti. Otvori mu zadnja vrata, eti. Pa dobro, eti, otvori mi svoja vrata, ja sam čovjek koji kuca... Visi tu, visi cela tabla, u deliću sekunde visi cela tabla, eti. U deliću sekunde, moj DNA, visi cela tabla. Kako da se zgrčit će Milenka ovde? Nikako, eti. Nikako, sunce ti poljubim. Moram da se grčim, ne vredi. Pazi kad moram da se grčim, sunce ti poljubim.
što bi rekao naš narod, iz one pozicije moram da se grčim. Ajde se pomerim iz maske, eti. Da, čak i stane, moram da se grčim, izveni. Sad, ne da sam slabiji, nego mnogo slabiji, eti. Tu, eti. Lako se prepakuje čovek i to, eti. Lako se Zemljaković prepakuje i to je to. Dobro? A još neki potez, vi ste što u nekim pozicijama. A još neki potez, prijatelj, ja mi za novine. Da, Bežanija kraj Beograda, prijatelj. Bežanija kraj Beograda. Čekaj, stane, moram da se grčiće Milenka nekako. Vidiš da će čovjek da me vodi na more, vidiš da će čovjek da me vodi na more. Sudbina, eti. Samo ti zezaj, Zemljače. Samo ti zezaj, da moram da se prepakujem nekako negde, eti. Čekaj, stane, moram da se prepakujem nekako negde, tu pa tu, eti. Samo ti zezaj, Zemljače, samo ti zezaj. Ako pojedem to, pa visi tu, znači moram sa magarinjom, e. Moram sa magarinjom, dobro? Tamo pa tamo, a. Čekaj, stane, tu pa tu, moram da se grčim nekako, sunce ti poljevi. Moram nekako da se zgrčim. Čekaj, stane, hoću tu možu nekim pozicijama. Biće Bežanija, to si upravo, prijatelju. Biće Bežanija kraj Beograda. Prijatelju moji dobri, biće Bežanija kraj Beograda. Viš koliko sam lošio ovde, brate. A u koliko mi je lošija pozicija. Čekaj, stane, da se prepakujem nekako. Naravno će da promeni najjaču figuru, eti. Naravno će moj dobri Zemljak da promeni najjaču figuru, eti. Čekaj, stani, priđi, eti. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, priđi, eti. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, priđi. Drči će Milenka. Pazi kad moram da se grčim ovde. E, moj Dejan, eti. Iz one pozicije ja moram da se grčim. Zato ne slabinu, totalno, znaš, izgubljena pozicija. Prijatelji, previdao si ovde, ali imaš tu, a? Imaš tu. Igramo na štosove, znači, dobro? Izvini, pitao sam. Znači, prijatelju, igramo na štosove, znači, dobro, traje mi za novine, izvini, eti. Oprosti, izvini, traje mi za novine, znači, igramo, prijatelju, moj dobri, na štosove, što se kaže, eti. Igramo, prijatelju, na štosove, eti. Dobro, imaš bolje vreme, imaš bolju poziciju. Ili ima nešto što nemaš? Ili, prijatelju, moj dobri, ili ima nešto što nemaš u poziciji, eti. Traje mi za novine, eti. Tako što oni, da ti dam jedan, samo da vidim kako dišeš, eti. Samo, prijatelji, jedan da vidim kako dišaš, pa za drugi ćemo da se dogovorimo. Za drugi ćemo, prijatelji moji dobri, da se ti ja dogovorimo, ali jedan samo da vidim kako dišaš. Znaš, traje mi za novine, eti. Novine, novine. Čekaj, stani ovde, eti. Čekaj, stani ovde, čekaj, stani tamo, čekaj, stani ovamo, eti. Čekaj, stani, prijatelju, pa valja nećemo tako da se igramo, eti. Valja, prijatelji moji dobri, nećemo tako da se igramo pre podne, eti. De, traje mi za novinu, vati se za tikvu, Zemljače, za tikvu, eti. Daj, znači, pojedem jednom, eti. Prijatelju, mogu da pojedem jednom, oprosti, izvini, u srcu mi mesta. Čekaj, stani, pojedem ovde još jednom, eti. Čekaj, stani, prijatelju, drži vodu dok majstor i odu nekako na brzinu, eti. Čekaj, stani, drži vodu dok majstor i odu, eti. Gde ćeš, sunce ti poljubim, Zemljačka, de, čekaj, stani ovde, ćuti! Vidi ovo što sam odigrao, brate, meni. Vidi šta sam odigrao, sunce ti poljubim, vidi šta sam odigrao, eti. Siđi do reke, eti. Čekaj, stani, Dejane, siđi do reke. Tako je, prijatelju, tu stani! Tako je, prijatelju, tu stani, sunce ti, prijateljsko, tu stani, eti. De! Gde će, sunce ti, Novosadsko? Izvinite, gospodine, ste vi iz Novog Sada? Ne, mi smo iz Novog Sela, eti. Mi smo iz Novog Sela! Čekaj, stani ovde, eti. Čekaj, stani ovde, jedan, eti. De, čekaj, stani, pojedem ovde, eti. Pala mi, good game, sa. Good game, brate, good game, eti. Nevjerovatno, brate, meni, good game. Ovo, brate, mili, ubiše me, vidiš da se borim i, znači, borim se, ali ne vredi, brate. U, vidi ga, trte, pesto, hvala ti puno, eti, hvala ti puno, Zemljače, na tome, hvala ti puno, moj dobri Zemljače, na tome, good game, eti. Nevjerovatno, brate, mili, napade me se svih strana, šta je ovo večeras, eti. Dobro, čekaj, stani, Karo Kansu, C6, G6, eti. Čekaj, stani polako, eti. Dobro, drži vodu, samo se ti smej, Zemljače, samo se ti smej, kad te budem dovatio, pa će da vidiš, na po 10 će vapa minimum. Čekaj, stani, ovo im je višak ovde. Čekaj, stani, ovo mi je višak ovde, eto. Čekaj, stani tu pa tu, možda tu pa tu, eto. Hvala ti, hvala za sve, nosim. Đorđe, došao na kanal. Pa sve lepe, brate. Ne možeš tako govoriti sve nameštene. Kako misliš sve nameštene? Samo mi objasni kako misliš sve nameštene. Ako nije problem da mi objasniš, ako možeš samo, kako misliš da su nameštene partije? Samo mi to reci kad se igra, svaka partija 200 poteza, eto. Samo mi to reci, eto. Ako nije problem da mi objasniš, izvini, malinte, Anja, men, itd. Ako nije problem, eto. Nemojte, nemojte, molim vas, pa nemojte. Pa nemojte. Kaže, namešteno, kako namešteno, sunce ti poljim, vidiš, igram 200 poteza da se borim, kao lav, Zemljače. Ne verovate, ne mogu ni čašu vode popijeme. Veruj mi, ne mogu ni čašu vode da popijeme. I što mi drži vodu ovde, eto. Odigri, tako je, prijatelj, odigri C4. Tako je, prijatelj moj, odigri C4. Daj mi neku šansu, eto.
Tako je, prijatelj, daj mi neku šansu. Kese, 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 no melan peza stare, losteri, losteri. Isto mi pojedem, pustit ću te ovdje da pojedeš, prijatelj. Pustit ću te tu da pojedeš, da bi magarinja ovdje prebacio. Da bi, prijatelj, moj dobri magarinja tu prebacio. Naravno, da će magarinja da usledi tu, et. Naravno, prijatelju, moj dobri da magarinjo mora nekako da uđe u igru, et. Čak i stani, magarinjo, prijatelju, mora da uđe u igru. Kese, kese, kese. Ako pojede, pojedi na to, imam kralja šest, to smo se složili. Da, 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 ti si žena ta, imam, moramo da se grči me. Pa dobro, et, šta ti kažem, kese, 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 nove lampe za stare, nove lampe za stare. Gde ćeš ti, prijatelji, s tim magarinjom, et? Prijatelji, visiš tu u nekim pozicijama, ako smem da kažem, et. Visiš tu, prijatelji, u nekim pozicijama, tamo pa vamo. E sad, prijatelji, igramo na ovu stranu. Igrat ćemo, prijatelji, moji na ovoj strani, visiš tu, et. Visiš tu, kao luster u radnjem, visiš tu. A ima i toga, znači. Ima i toga, znači. Ima i toga, znači. Pa on dobro, et. Razvuci pito. Na skakač 4, skakač G7, drži vodu dok majstor je odobriti. Moram skakač G7, moram da držim vodu, et. E, moj DNA, et. Vidi kako se prebacuje, sunce li mu prebačeno, vidi kako se prebacuje, et. Vidi ovo, vidi šta nalazi Zemljaković. Isto oni prebacivke. Ako ti, prijatelj, možeš prebacivke, što ne bi mogao ja prebacivke? Jeli, prijatelj, ako ti možeš prebacivke, što ne mogu ja? Baterije, baterije. Henry je došao na kanal. Gde si, Henry, sunce ti poljebim? Nema te da svratiš, Henry. Ode me bio komotkom, tebe nema da svratiš. Čak isto oni polako, kako da se prepakujem nekako negde? Čak isto oni da provam tu da ga čačkam nekako. Čak isto oni da provam tu da ga čačkam nekako, jete. Samo nekako da te čačka malo na gore dole, din kako dišiš. Pivo! Hejteri, hej, Korić, spaš, stoji, veke četvršan kanal. Jem došan kanal, dobrodošao Zemljače, gde si Zemljače, jete. E sad će, da, stigo je trener, pa stigo je trener, jete. Sad si našao dođeš. Čekaj, stani, moram da se nekako prebacim ovde. Čekaj, stani, prijatelju, ovo se neće završiti sa Remijem. Pozi tu, ako stanem, prijatelju, tu ću da stanem, visit ćeš tu u nekim pozicijama. To je sigurno da će da visiš tu u nekim pozicijama. Visiš tu također u nekim pozicijama. Dobro? Sad možda igramo. Sad možda igramo, prijatelju. Prijatelju, tu i tu, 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 neko te zove, tu, tu, tu. Henry, sad si naša dođeš. Sad si naša da dođeš, sunce ti boljevi. Čak isto ni. Ajde ovdje, visiš tu, visiš tu, visiš tu, visiš tu. Visi, visi baba, prijatelju. Visi baba.com. Čekaj, šta mi hoću u dvojicom i lojicom, možda da, znaš, da vidimo kako dišeš. Možda, rekao sam možda. Rekao sam, prijatelj, šah je mi gde ćeš. Ajde, prijatelj, da vidim gde ćeš na šah, treba mi za novine. A, ima i toga. Čekaj, šta ne razvuci pitu, sa idejom, naravno, sa idejom, ako mi dozvoliš. Uvijek ima SGP da me čačka. Uvijek zemljak ima SGP da me čačka. O, dobro, ovo će se još igrati, prijatelj, još neki potezi. O, da, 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 još neki potez, još neki potez. Još neki potez, prijatelji, će se ovo igrati, pazi šta ti deki kaže. Slušaj, oca životinja jedna, pazi šta ti deki kaže. Ovo će se, prijatelji, još neki potez, mora da si igraš neki potez. Vidi ovo šta nađe čovek, jete. Prijatelji, daći ti mat ovde, jete. Prijatelji, daći ti mat ovde, jete. A ima i toga, znači. Ima i toga, jete. Tu, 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 neko te zove, tu, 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 neko te zove. Kako da ga vodim na more, kako da ti pomognem, kako da te smirim. Isto mi, ajde ovdje malo ovdje, ajde malo ovdje. Dobro, ajde malo ovdje, ajde malo tamo pa malo vamo. Znaš kako se kaže? Malo po malo, ti mi uze srce i sve ostalo. Tako je, prijatelju. E sad možda igramo dalje. Čekaj, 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 čekaj da te pitam tu ili tu. Možda tu pa tu, ajde. Možda, prijatelju, tu pa tu. Možda, prijatelju, C5 šah u tikvu. Možda još jedan dok su kafanici. Možda još jedan dok su kafanije. Vidi ovo, sunce, tipu. Čekaj, isto mi da izađem na vrata, ajde. Čekaj, stani, prijatelju, moji dobri, da izađem na vrat. Izađi na 5 minuta, eto. Izađi na 5 minuta. Nemaš top D6 mat. Dođi, dođi. Nemaš, prijatelju, top D6 mat. Izvini, oprosti, došli su mi gosti, je. Gde ćeš, prijatelju? A ovde? Gde ćeš sada, eto? Treba mi za novine, eto. Novine, novine. Novali narode na novine, novine, novine i tako dalje, eto. Good game, sir, good game. Može još, naravno, može još. Dorobin, došli kao ne, tako dalje. Dobro večer svima. Dobro došli u moj kanal, čekaj se mi imamo što Zemljak igrajete. Čekaj se mi polako imamo što Zemljaković igrajete. Tako je, prijatelju, ćemo da igramo malo sisteme, burgije. Ćemo, prijatelju, malo da igramo, znaš, neke druge pozicije. Meni neće da hrve da, dobro došli Zemljače, pa naravno, dobro došli Zemljače, pa naravno, pa naravno, šta je tu loše, prijatelju, šta je tu loše, što je čovjek došao na kanal, treba da dođe svako na moj kanal, svako je dobro došao na moj kanal, to smo se složili.
Naravno, čim je odmah i pa naravno, samo se ti smeje zemlje, znači čekaj stani polako. Čekaj stani polako, odimo na rolovano, prijatelj. Odim ja na rolovano, pa ti dokaži mi 10 partije, pa dobro, vidiš da se borim zemljače, borim se, brate, mene, vidiš da se borim, jete. Samo povratna karta zemljače, čak i stani tu pa tu, možda tu pa tu, jete. Vidiš da čovjek hoće da igra meč, ja hoću ja da igra meč, to smo se složili, ne ono, jedni, igraš jedni, pobjegneš, brate. Pa budi čovjek, daj mi revanš, gde ćeš, evo promjenimo drvo, jete. Slavić je došao na kanal i tako dalje. Dobro večer svima, dobro došli u moj kanal, poštovanje, kako se stravite, nadam se da ste dobro, molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtčes, na trovo.live također, dtčes. Ako vam treba trener šaha, molim vas, preporučite mi i kontaktirajte me na tasedenet.hotmail.com da napravimo saradnje. Također, ko želite majice sa natpisom dtčes, napred, nešto ste nas nasmejao, nadam se da jesam. Također, tasedenet.hotmail.com i Facebook, Instagram, mreža ste kaže. Čekaj, stavim, šta će ovi zemlje da igrajete. Čekaj, stani prijatelji, D5 u tikvu da zapalim tabloje. Vidi ovo H4, H5, otvorit ću te ovde prijatelju za sve pare. Ako im na H5, F3, G4. Prijatelji, ovo se neće završiti, ne mijem, pa išće ti neki kažete. Pazi, pazi, pazi šta radiš, H5 u tikvu da zapalim tabloje. Ne, prvo F3 pa H5, F3 pa H5. Dođi, dođi. Vodit ću te na more, zemljače, i E5. Dobro, H5, pojede, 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 pojede. Pojedem, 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 nikom ništa. Rolovano.com, dobro? Pa da, svi smo, da, što imate od cokova? Veliko pivo, znači, veliko pivo. Pojedem jednom prijatelju. Prijatelju, pojedem jednom ili D5. Prijatelju, D5 u tikvu. D5 u tikvu, čisto da ti zatvorim jednu figuru, drugu figuru, dobro? Ja sam, pa dobro, šta sada radim? Pretim H5, H5, izađi na vrata, prijatelju. Hoću da izađem na vrata, pretim da pojedem i na H6. Pretim, prijatelju, da pojedem i na H6. Hoću da pucam. Forza Juve kad se javi ili lik AC Milan, pa dobro, jete. Prijatelju, pojedem ovde, jete. Prijatelju, pojedem i ovde jedan, samo da vidim kako dišeš. Dobro, sad možda igramo dalje. Sad, prijatelju, možemo da igramo dalje, jete. Ovo se neće završiti remijem. Pazi šta ti deki kaže, sa idejom, naravno, prebacivke. Sa idejom prebacivke, naravno, dobro. Sad ti igraš, prijatelju, visiš tu. Kao ustero radnji, brat, ako smem da kažem. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, nemirni. Prijatelju, ovo se neće završiti remijem. Pazi, otvorena halinija, Magarinjo radi, pazi šta radiš. Pazi, pazi, pazi šta radiš. Čik, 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 pogodi šta mi treba, šta mi godi. Čik, čik, prijatelju, pogodi šta mi treba, šta mi godi. Ovo će bude lepa. Da, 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 da. Pa, čekaj, stani, polako, samo polako, samo polako. Tako je, prijatelju, vati se za tikvu. Tikvice, tikvice, navali narode na tikvice. Tako je, prijatelju, za tikvu. Tako je, pojedem jednom ovde. Čisto da vidim, treba mi za novine. Ete, dobro, jednom će da pojedemo i opet visiš tu. Znači, došao Magarinjo, gde treba, dobro? Idemo dalje. SG5, SF6, D6, tamo pa SK, tu, pa tamo, pa vamo. Kako isto misli, idem G5. Prijatelju, sa idejom G5, pa ti dokazuj do sutra, pojedem ja jednom. Prijatelju, pojedem ja jednom, opet G5, opet G5 i tu, opet G5 i tu oću, to smo se složili, idemo dalje. Pošto izvini, ne vidim, oprosti, izvini, ne vidim. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta, za još dva života i ljubav. Kako se smeje moj maleni Magarinjo, ni, moj maleni Magarinjo, kako se smeje moj maleni Magarinjo, ni, moj maleni Magarinjo. Sunce li mu Magarinjasto, vidi ovo, C3, SF6. SF6, tamo pa vamo, ete. Čekaj, stani, da li mogu SF6 da mu prodam štos? Da li mogu SF6 da mu prodam štos? Da prodamo SF6. Dobro, hoću dame G7 da promenim dame, prijatelju. Hoću, prijatelju, dame G7 da promenim dame, ete. Dame G7 pojedem, pojedem ili D6. Ne, hoće mada mi da, vidi ovo što je naša zemljaković. Vidi što je naša zemljak, hoće mada mi da, brate, mene. Čekaj, prijatelju, domata ćemo da igramo, ti je još neki potez, ete. Top B2, čekaj što ono idem po taksi, jete. Preti top C2. Preti zemljak top C2. Prijatelju, kako ti držiš ovu poziciju, jete? Treba mi za novine, jete. Treba mi, prijatelju moji dobri, za novine, kako ti držiš ovu poziciju? Dobro, mata nema za 3 sata. Preti mat. Preti mat i brat od tetke. Top D3. I sad igraš ti. Šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko, igram sudbine. Rada gledaška figura uživo, Magarinje najlepši u svih, to ću upravo, jete. Kada gledaš figurini Paganini, pa Magarinje najlepši u svih, jete.
Kada gledaš figurini Paganini, moj maleni Magarini je najlepši od svih. Dama da nije sama. Čekaj što ni pojedem jednom, jete. Good game, sir! Ulepa, jete. Utrteriši tamo, jete. Ovaj se tebe ne boji. Imao sam osjeća da sam mu zadružio otvorno tipa. Pa nemaš tako govoriti, brate. I šta sad, nećeš više da igraš. Good game, sir! Good game, sir! E, čak i stani, jete. Pozdrav, pozdrav za sve ljude. Dobro večer svima, poštovanje, dobrodošli na moj kanal. Ja se izvinjam, nemojte mi zamjeriti, promukao sam. Druga stvar, ne znam šta se desilo, malo pre mnogo nekih likova je došlo na kanal i vređe i sto čuda. Ovako vas molim, svako je dobro došlo na moj kanal, da se družimo, šalimo, zezamo, napravimo saradnju, ali molim vas, nemojte dolaziti da me vređate, odmah će da radi metal, kao što ste vidjeli, to smo se složili. Još jednom ponavljam, nemojte dolaziti na moj kanal ako želite da me vređate. Lepo sve piše, prosto, da, pa dobro, dogovoreno. Da, teraj vozi dalje. Dobro večer svima, poštovanje, kako se radite, nadam se da ste dobro, pucalo, grmelo, sunce ti poljevim, baš težak meč je bio s ovim likom, nisam ni vidio što je bilo na kraju, čekaj stani polako, dobro, čekaj stani da vidim što je bilo na kraju, sunce ti poljevim, samo da vidim što je bilo na kraju, nisam ni vidio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6 i po 5. Kakav mum da dođeš nekome na kanal i da vređeš, to stvarno ne znam. Da, mali ja mama prepakovo, pa dobro šta ti kažem, pa dobro idemo dalje, zelo i došlo kanal. Znači kakav um moraš da budeš da dođeš nekome, pa dobro, izveni to, ja neću da komentarišem to, izveni malim ti. Izveni, ja sam tu da napravim saradnju sa svima, da promovišem šah, da promovišem sebe kao čoveka, napravim saradnju, da se družim, šalim, zezim, naravno, da naučimo neke nove stvari, ja od vas, vi od mene, naravno, i tako dalje. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, a srce samo dimba, a srce samo ovako, prijatelju, dimba, to smo se složili, eti. Čak i stani, da bacim još neku particu, znaš kako se kaže, daj da bacim još neku particu, eti. Hvala ljudi, da li ste tu, ajme ljudi, baciti drvi, kamenje i sve što imate, da skupim za raketu. Uff, 65.000, treba mi još 35.000, to teško, skoro došlo na kanal, Instagram, da, trova, administracija Dušane, da, pa dobro ako ti tako kažeš, jete, to je što je da garam jedan te isti, pa dobro, jete, šta da ti kažem, Mrki u nas od došlo na kanal, dobro večer, kako si što, Mrki 100, hvala ti puno, izvini, mali je ženani, da li bi radio, vozio Ferrari ili se ženio, jete, teško pitanje, pivo je, nisam. Nikada nisam prošao 2700 sam imao kad sam igrao ovako, a nisam na, kako se zove, na live streamu. Na live streamu sam bio 690 najviše. Sajđi je 100, Zelu 100, živjeli. Nevjerojatno. Teško je, baš teško, znači, teško, svi igraju, ali dobro, treba zalje. Raspoložen sam sve super, nekako sam umoran, svaki dan stream, svaki dan radim i tako dalje. Evo kad ovo je moj profil na chess.com, kliknete, ovdje tačno piše šta sam imao, kad sam imao, koliko sam imao i tako dalje, tako dalje. Ne, nikada, svaka ti čast, bravo, svaka ti čast, pivo je ti. Deki je 13 partija šaha, 7 litra vode, pa dobro, šta ti kažem, žedan sam, ali je žedan, to je to, jedino, 2x100, hvala puno, živjeli. Na 2700 častiš, dogovoreno je ti, ako dođem na 700, prijatelj, ako dođem na 700, konobar, šta pije, kafana, ja plaćam za sve, pa neću, ne brini zemljače, neću, ne brini ništa, ajmo dalje, radimo dalje, ne, voda, 100 puta sam rekao, samo vodu pijem. Nema reklamu za vodu dok ne plate. Good game, sir. Troši vodu ko Fiat Zejtini. Pa dobro, ja vodu pijem, to smo se složili. Pije vodu, zemljače, pije vodu, čovjek. Nevjerojatno. Hvala ljudi, dobro večer, kako se radite, nadam se se dobro. Napali me sa svih strana, sunce ti poljevim. Čekaj, stani, moram da protavljam. Udahni duboko, vidiš da te hoće i tako dalje. Halo, da li ste tu, gdje je Veljanov, pobjegu mi Veljanov u C-market, ponovo je zemljak pobjegu u C-market, sunce li mu poljubim njegovo, halo, da, pozdrav za naše zora Lepomira, iz Medžeza Volanom, samo teraj desnom stranom, što kaže, samo desnom stranom, također, pozdrav za naše drugare iz Medija Planeta, također, pozdrav za naše drugare iz Fudeksa, ako želite da idete na more, reku, planinu, javite se meni, ja ću da ih kontaktiram, naravno, da napravimo saradnju, zemljač, i šta sada, niko neće digrati. I šta sada, niko više neće da igrati.
Pa da li ide Milanče, došao, kaže, kad budem opet se ženio, zamolim te za metlom. Dogovorim. Kaže, brale, kaže, ako ikad budem se opet ženio, zamolio, lepo te molim da me, da Runa je došao, kaže, da, refresh, dobro, refresh, evo radimo refresh. Pa dobro, šta ti kažem. Čekaj, stani, izađi na 5 minut. Deki te razpozoristati stijele. Pa da, stijele zemljače. Čovjek sa stijelom. To je stara ostala da radi. Ostala životinja da radi. Znaš kako se kaže, ostala životinja da radi. Čekaj, stani polako. Ostala, Bog je došao kanal i Bog me zapratio. Hvala ti puno zemljače. Ajmo da vidimo. Dobro su došao kanal, dobro večer svima. Dobro, shvatio sam, sve super. Hvala ti puno zemljače. Dobro, ajde vidimo da li će neko da dođe. Ajde vidimo zemljače moj dobri, da li će neko da dođe. ili polako što se kaže da ja motam kablove. Pošto ja ne znam, stvarno čekaj. Vi propao sam od čekanja, koji Zoran, 100x4. Hvala ti puno. Deki top 3 šahista po tebi. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Carlsen, Kasparov, Karpović. Kravnik, Topalov, pa deo zmaja, prijatelju. Čekaj, stani, sad sam u problemu, čovjek ušao zmaja, eti. Čekaj, stani, čovjek ušao zmaja, šta je s tobom, prijatelju, čovjek? Sicilijanska obrana, varijanta zmaj. Čekaj, stani, dama C7, šta je bre ovo, eti? Te vidi nalaz ovi devet, demontaža zemljače. Čekaj, stani polako, molim te, samo polako. Vidiš da čovjek igra neke čudne poteze, eti. Šta je ovo, vrate, moj rođeni? Ajde rolovano, eti. Varijanta zmaj zemljače, zmaj. I gečak, tikvu zemljače, pojedi H5, odmah. Prijatelj, ako pojedeš odmah H5, da zapalim tablo, brati. Dođi kod deke, vidi ovo, brati, mili. Ovi zemljak se ne boji, brati. Prijatelju, ovdje će da puca kao za novu godinu, pa gde u zmaja, Sicilijanska odbrana varijanta zmaja, ali neki čudan zmaj, dama C7, LB7, čudan neki zmaj, priznajem, nisam vidio, eti. Znaš kako se kaže, oprosti, izvini, nisam vidio, eti. Stvarno nisam vidio ovog zmaja do sada. Što se zove varijanta zmaja, jer ostade životinje da radi, prijatelju. Ostade i SF5 da predaš odmah, prijatelju. SF5 pojedeš i tu predaš odmah. Bacila je sve niz reku, ja ne mogu to, posle tebe, samo ovo, ono, tako dalje. Što se zove varijanta zmaja, zato zbog lovca na G7, eti. Što se zove varijanta zmaja? Zbog lovca na G7, jeti. Vozit ću te na more, zemljače. Tu stani, prijatelju. Tu stani. Odmah jedem dok si u kafani, jeti. I šta sad, ume samo da se dere, jeti. Prijatelju, ova se neće završiti remin, pa će ti deki kaže, jeti. Pojedemo ovde, pa se vrati seneno, vrati. Šak ti je, prijatelju. Dobro, ništa, jeti. Sve super, čovjek radi svoj posao, ja svoj, jeti. Čak i stani ovde, jeti. Da, nikada nismo igrali, ali napravit ćemo saradnju, kokićem, ništa, ne brini, napravit ćemo saradnju, prijatelje, napravit ćemo saradnju, čekaj, stani tu, visi tu u nekim pozicijama. On će sad to B8, naravno C3 banana, to smo se složili, pratim top G5, dobro, crni pešaci izgledaju kao zmaji, deki što kažeš, dobro, vezi magarinje, sad će tu da bude magarinje, pa znaš, pa drugi magarinje ovde i tako dalje. Punjene paprike! Navali narode na punjene paprike! Navali narode! Ćevapi! Vidi ovo, brate, mili, čovjek se ne boji, brate. Što ja pričam, što ću tu da stavim topa. Tebi te izvija, prijatelju, mnogo ne potresa, razumeš? Top H5, top G5. Prijatelju, pretim tu da predeš odmah. Odmah pretim top H5 da predeš. Čime se baviš u šaha? Demontažno-montažnim radovima, kokanje, kokice, vodim ljude na more, 10 dana, 15 dana, 20 dana. Vidi ovo, brate. Prijatelju, pretim tu, predaš odmah. Čekaj, stani, prijatelju moj, koje su ti cipelice, bravi? Pojedem ovdje i predaš odmah, prijatelju. Odmah ću da srušiš ovo, brate. Teža čovjek za saradnje. Top G6, top G6 ili top H5, top H1 ili top D5. Ima dama H6. Teža, čekaj, šah 1 tu, pa top D5. Boli glava sad, treba da se uhvatim za tikvu sada. Sad se stvarno dene ili šah tu, pa da razvučem pitu tamo, eti. Šah tu, pomeri se, prijatelju moji, pomeri se. Na top G6 pojedem, nikom ništa. Ako pojedem, ima tu da me čačka, dobro. Čekaj, stani, jedan da ubacim dok si u kafani, za početak. E, polako sad. I ovdje ću da ubacim jedan samo za početak, da vidim kako dišeš, treba mi za novine, dobro. Samo da vidim kako dišeš, 3, 5, 3, 4. Znači, čist pešak više, dobro. Ćao ti, faci naša da pričaš. I dom, jedan, da vidim kako dišeš. A, ima i toga, eti.
prijatelju, pretim matov da jedan da ti dam ako ti slažeš sa mnom. Pretim tu da pojedem također, pretim tu da pojedem također. Prijatelju moj, dođi na po 10 ćevapa, minimum. Izvini, imam pravo da pevam. Dođi, dođi. Dođi kod nekija sunčet i poljubim te ja da vatim pa da vidiš. Minimum 10 ćevapa. Tako je, prijatelju. Pomeri se, Dene. Vi si tu jedan dok su kafani, vi si tu jedan dok su kafani. Prijatelju, ovdje je jedan dok su kafanici. Ili dama D7, vi si dama H7. Dama C4, tu neko te zove. Ti dom jedin kako diši. Vidi ovo, brati meni. Pratim tu, prijatelj, da predaš odmah. Dama H8 i top H7. Dama H8 ili dama D7. Šah, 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 čekaj se ni polako. Šah, tu, šah, tu, šah, tu. Šah, pobjegneš, a ovo nećeš ti, prijatelju, s ovdje naigrati. Prijatelj, ovdje se nećeš naigrati. Prijatelj, ovdje se nećeš naigrati. Anima, iz, he, doktore, doktore. Gdje ćeš, prijatelju? Prijatelju, ti stvarno misliš da će se ovo završiti partija remijem? Pivo! Gdje ćeš, bre? Gdje si krenuo, sunce ti poljubim? Gdje ćeš sada? Dođi mi, fide majstore, uđi u zmaja! Bum, sir! Deki, ili profi šahista, skinut će Karstena u strona. Kamo, straći da ga skinem s trona, et. Kamo, straći, prijatelju, da ga skinem sa trona, et. Good game, sir! Ovdje pucalo. A, nećeš. Pa, prijatelju, uđi u zmaja, uđi u zmaja. Te ja dovatim pa da vidiš, je. Da, obrate, mili, lepa Lukić. Utefteriši tamo, uđi u zmaja. Utefteriši tamo, uđi u zmaja. Gdje si krenuo, et? Samo da vratim, izveni. Ikad dobijem, ikad izgubim. Prije se polidio neke pozicije. Sad si zapalio sve. Tako je, sve je zapalio. Čekaj, sta mi samo polako. Ušao čovjek iz zmaja, rekao, nije za mene šta. Deki može pinjati, koliko budu top nagrade? Da, da, da. Mnogo, mnogo, veruj mi, mnogo to. Ne, nema priče. Gdje krenuo, pa ne znam. Čekaj, stani, znači, samo, ja se izvinjam, ja ti to od srca želim. Šta želiš, mrki una, deki, ja je profil šakista, skinut će Karsten strana. Ne može to se desi, za dva života. Kamo sreće da se desi, novinari, fanovi, reklame, pa to bi gori zemljače. Čekaj, stani, znači, sicilijanska obrana, varijanta zmaja, samo polako. Ne bude posle DNA ovakve, DNA onako, znaš da ljudi pričaju da sam najgori od sve dece, i tako dalje, gori zemljače, gori konjarnik, gori, čekaj, stani, tu je neki čudan zmaj sa dama C7, znači, prvi put vidim ovo, priznajem, toliko dugo igram zmaja i prvi put vidim potez dama C7, priznajem, i stilo se zapali od muke, znači, prvi put, neki kad pobedi neku ženicu, kaže, svaka je lepa, ali, kako presjeći neka mora, to je sad problem. Znači, prvi put vidim dama C7 potez, to smo se složili, magarinjo na aparatiju, čak i stani dobro, i G4, da kažemo, standardno H4, G4, žutim pešaka da bi otvorio HG liniju, to smo već, da kažemo, neke stvari naučili. Pazi čovjek čime nosi, dobro, i sad SF5. Naravno, ne smijem da pojede, zbog dama G5 i šah, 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 i lepa, to smo se složili, i na ovdje. Znači, ne smijem da pojede. Dobro, ako stane, da kažemo, tu, šah ti je prijatelj ovdje, i na to jedna lepa ovdje. Znači, nemoj uđe Karlsson u mene, pa ti kaže, nije žele. Znači, ne smije da stane ni tu, ni tu. Jedino gdje smije da stane ovdje. Čekaj, stani, da mi možda sam pogrešio. Čekaj, stani, šah ti je prijatelju 1. Dobro, i vrati se na D5, da mi ne promijeni dame. 2, 4, 5, 2, 4, 6. Čist pešak više. Nismo ni počeli da igramo pešak više. Dobro, idemo dalje. Čekaj, stani, C3, jer preti dama B2 mat. Dobro, ne može niko ništa protiv magarinja, znači. Opet ista partijica. Pa sve su lepe. I naravno, sa idejom top H5. Naravno, top H5, ideja H5. Ne sme SH5, top H5, ne sme GH5, visi dama. Da, da, pa dobro je, ti isto rekao, ne veruju zmaja. Kaj si krasen isto rekao, ne veruju zmaja. Vrati se, Neno, vrati. Čak i stani, i čist top H1, izuzetno da kažemo, preciznost. Prvo jedan dok su kao fani, znaš, da mi dama H6, da mi ne promeni dame u nekim pozicijama. I sad visi baba, visi mat, i sad gricko, i još jedan gricko, i sad pretim sve for za Juve. I sad, prijatelju, for za Juve, šah, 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 šah. I na kralj B6, dama B8 mat. Good game, sir. Good game, sir. Lepa zemljača. Utefteriši, uđe čovjek uz maja i kaže, nije šak za mene. Good game, sir, good game. Ovo lepo pucalo ovdje. Pa ono je došlo na kranu, čekaj, stani, izvini, mali još jedan minut. Šta je ovo večeras je? Šah ti je, blidi. Evo ti je pozicija, šah ti je prijatelj, ništa vidio, šah ti je prijatelj, e bravo zemljače, lepo, što nije bio top na G5, drugi top bio na G1, pa što nije bio top G5,
Pa dobro, mislim, nije ovako, okej, okay. Dekiš, da, kukuruza kukuruza, pa ako hoćeš da kupiš, hoće, hoće, vete. Pivo, želi, hoće, zemlječe, nije vrlo. Kaže, sejem kukuruz, zemlječe. A nisi nam pričao sa Grčićem Milenka, nisam, pričao će ime dame. Koliko si od mene porte za video prvi put, pa nikom ništa. I to što kaže, jel ima šećera? Vuk je rinđe došao, kao, gde si, zemlječe, pivo je. Šta je ovo sunce vam paljevi, napali me sa svih strana i novinari, fanovi, ajdemo mane za 2700 plus, ajde, stay safe 100. Čekaj, stani, vidiš da se Grčiće Milenka, sunce ti paljevim, čekaj, stani, vidiš da se Grčiće Milenka, pre podne, solo favor, došao kanal, i tako dalje, mnogo mi treba za raketu, ne vreni, razvuci, da, to si upravo, dobro veče, mnogo mi treba za raketu, mnogo, brate, Jonki je došao na kanal, 33.000, brate, gde si, šta te nema, evo me, moji stari drugovi, Vekač je došao na kanal, Vekač je došao na kanal, gde si, znači, 100, hvala ti puno. I samo ramenima. Čekaj, stani, razvuci harmoniku. Dara, 104, 1, 4, 7. Slavimo ispred skupštine 2017. U pauzi između partija uvek se igra kolo. Ide Milanče 500, ide Milanče još 500. Hvala, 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 hvala. Hvala ti za dane, hvala ti za noći. Čik, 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 pogodi, nosi me, vodi me. I onda samo čuješ, ja se izvinjavam, pa nemojte, moram da grmi. Či jednostavno, hvala ti Zidane, hvala ti Zidane. Ništa, i radimo dalje. Pusti to uđičko da se čuje. Pa čekaj, stani, jete, već kad si navalio da pustimo kolo, ajde da pustimo kolo, jete. Čekaj, stani, jete, ajde da pustimo kolo, sunce li vam poljevim, čekaj, stani. Ja bacim na harmoniku 200 mana i nije mi žao, nije mi žao. Zeni, čovek je tražio, čekaj, stani, polako, kad će neko da te gledamo, jete. Pa ima dana, jete, prijatelj, ima dana, polako, ajde, ja ću na keca, de, prijatelj, čekaj, stani, užičko kolo, čekaj, stani, jedno užičko, znaš, izvini, moramo, znaš, jedan da bacimo jedno užičko kolo, čisto, znaš, sad ti našo sviraš, hvala, ajde, digni kamera, ti vidimo kako igraš, ne, kamera se ne dira, jete, ajde, sviraj kraj, sunce ti poljubim, sviraj kraj, neću da svira sudija kraj, jete, evo ga, brate, stani, samo na meni, ne tebi možem dalje. Samo na meni, bro. Ne samo tebi možem dalje. I samo na meni, bro. Ma samo na meni, bro. Samo tebi možem dalje, bro. Welcome to Serbia, to smo se složili. Samo na meni, man. Samo na meni, man. Čekaj, stoji do roka! Čekaj, stani do prozora! Čekaj, stani do prozora! Ovo nigdje nema, samo budu biti kod mene kanal, to su neki nemoj da vam da. Stavljaj se mi nije na magnusiju. Ha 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 ha
Čao. Ne, ne. Ma mi se ovo ne može. Prijatelju, hvala puno time, za sve na svemu, pa te da stavim, moram ja da pevam zemljač, ja moram da pevam, moj dobri zemljač, čekaj stani, napali me sa svih strana, sunski boljevim, ne smijem, da, da, još ne, još jednom, hvala puno svima, za sve i na svemu, od sveg srca, a srce samo ovako, dimba, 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 znači nemojte mi zameriti, promukao sam, hvala puno svima što dolazite na moj kanal, pratite moj rad, mnogo, da neba hvala što gledate moj kanal, što mi zanimljaju novac i tako dalje i tako dalje. A na početak streama da bude i na kraj, na početku i tako dalje. Nema na čemu, hvala puno svima za sve i na sve mojete. Kako ste za ženem kada ovako igraš kolo? Opuštenete. Uvijek sam bio drugačiji i uvijek ću biti drugačiji. De, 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 šak ti je prijatelj. Šak ti je prijatelj. Dobro, izvini, šak ti je prijatelj. Brazer, prije se ime došao kao dezirnič. Da, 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 srećan rođendan, dobro. Kut, dt, čes, Svetozar je došao kao, da si zemljače, kako si, šta radiš, nema te da se vratiš. Čekaj, stani, izvini, mali je žedanit. Čekaj, stani, mali je žedanit. Koliko trošiš na 100 km? Mnogo, mnogo, pivo. Čekaj, stani, stani polako, stani polako. Dođem sebi, nego zemljače, pali ima još, posle do 2700, Janković na 100 km, kilo će vapa. Da li si gledao ikada mečev između botova? Nisam. Dobro, refresh, bit će povuci, da, da, gore, dole, pa po 10. Pa dobro, ajde, probat ću. Ajde, ajde, probamo. Kada ćete igre šah do 100 poteza, ajde. Pa meni svaka partija 100 poteza, ajde. Ajmo da probamo. Ajmo da probamo, da vidimo da li ću moći dođem do 700 ili neće moći. Je li ovo GM, ne znam stvarno, ko sme posle ovog kola da dođe na tablo? Ovako je da ulećeš u salu na turniru. Sad smo zagrajeni. Uz ovakvu pođu večeras mora doći do 700. Spiderman je došao na kanal. Gde si zemljače? Gde si zemljače? Kako si šta radiš? Vidiš da stream grmi ko Marakana. Grmi zemljače. Hvala puno svima još jednom za sve i na svemu. Svako dobro, prale, čuvaj se, vidimo se, pozdrav. Koja je svaka partija do 100 poteza, posle 40 pada plafon. Pa dobro, šta sad ali. Pozdrav zemljače, pozdrav prale, hvala ti puno zemljače. Pozdrav, pa nemojte, kaže, koja partija do 100 poteza posle 40 dok sam išao oko plafon. BAM! To će upraviti, to će upraviti. Do 40 dok sine, ako se ne završi, gužva je samo. Do 100 treba da igraš. Pozdrav, pozdrav zemljače, pozdrav za sve ljude. Pozdrav još jednom, pozdrav za sve ljude. Poput mene, za one koji izu i treću s mene. Pozdrav našeg gleda Lepomjera. E, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom. Također, pozdrav za naše drugare iz Fudeksa, ako želite idete na more, planinu, reku, javite se meni, ja ću vas povijem s njima. Dobro, Dekin ograničeni talent za sve, samo za neke stvari. Dekin stavi opis na YouTube-u, trovo, da mogu naći. Dobro, sad si igra kolo DNA, DNA. Prijatelju, samo da pokažemo ljudima da u sekundi mogu da me nađu. Uvesti harmoniku kao obavezno, zemljače, obavezno. Da, DNA ću, evo ti, prijatelju, ovde, vidiš, Instagram, Facebook i ovdje Trovo link, sve stoji, YouTube, sve stoji, sve stoji, eti. Sve stoji, znači možete vrlo lako da me nađete, to smo zasložili, eti. Vrlo lako možete me nađete, D. Denić je došao kao, gdje si zemljače? Ajmo zemljače, da li će neko da dođe da bacimo neku particu? Pa to pričam, znači sve lepo, znači sve možda vidite i na trovo.live i na mom YouTube kanalu, dtčes također, trovo, dtčes, sve piše, sve, znači sve lepo u about. Sve stoji. Ajde, prijatelj, vidimo da li će neko da dođe, vidjeti. Ajde, vidimo da li će neko da dođe da bacimo neku particu, što se kaže, vidjeti. Kada će opet biti eventualni kao protiv Rumuna? Ne znam, javit ću. Welcome to stream, sir. Good game, sir. S tobom sam igrao. S tobom sam, prijatelj, igrao juče. Preključe smo igrali. Dobro, treba je zdalje, vidjeti. Čak i stani, moramo da vidimo, ovo je malo, znaš, ovo je zeznut. Samo malo, malim ti. Damin Gambit, čak i stani, ovo je zemljak je zeznut. Igrali smo mnogo partija, dobar lik, pazi, dobar lik. Dobro? Znači, Damin Gambit, mnogo smo radili, analizirali, gledali,
da ima koji ćeš prijatelju liniju da odabereš. Dobro, je lovac K4, G6 i D1 tu može. Čekaj, stani B6 ili B7. Igra čovjek neke pozicije, pazi, ovaj je dobar, pazi, moram da priznam, ovaj je baš dobar. Igrali smo mnogo puta, znaš, nije mi se svidjela pozicija, iskreno da ti kažem, pazi, nije mi se svidjela pozicija, neka pozicija mi se nije svidjela, et. Čekaj, stani, pojedem jednom, visi tu nekim pozicijama. C5, visi si cijela tabla, sam ti poljevim. C5, prijatelj, da si siguran ti u ovu poziciju. C5 na D5, LD6 i da razvučem pitu. Sviđa mi se na D5, skakaš, dobro, ima i toga, znači. Ima i toga, znači, čekaj, stani LC6. Neću LC6, nego skakaš D7 ću da odigram. Skakaš D7 ću, prijatelju moji, da odigram. Ali ovaj magarin je na D7. Ali, prijatelju, ovaj magarin je na D7 sa idejom A6. Dobro, da li mogu da se grče? Mogu, dobro. Čuti, da, deki, da li si... Ne, zemljače, ne, nikad to nisam igrao, iskreno ti kažem, nikad to, prijatelje, nisam igrao. Čekaj, stani, vidiš da sam u problemu ovde malo, oprosti, izvini, malo visim koluster ovde, izvini, malin te, maline magarinjo, da si sunce ti poljubim, maline magarinjo, nemate da sratiš, jete. Čekaj, stani, polako, nije, kako se smijemaj, maline magarinjo, kako se smijemaj, maline magarinjo, da si zemljač, čekaj, stani, tu pa tu, čekaj, stani, moram da ga išnem odatle, mora da bude išao odatle, A6 visi tu, vidi ovo, brati, meni, težak čovjek da se radnje, ovaj će da me vodi na more, definitivno, pazi, ja se šalim, zezam, ali ovde ću da puca kao za novu godinu. A6 i B5, ne mogu. Čak i stane, moram da se grčim jednom, sa idejem A6. Da si zemljače, ej, evo me, kako se smije moj mali magarinja? Nije, moj mali magarinja. Čak i stane, prijatelji, malo sam u problemu ovdje. Čak i stane, prijatelji, malo sam u problemu. Tu, pojedem, nikom ništa. Čak i stane, prijatelji, moji dobri, malo sam u problemu ovdje, iskreno da ti deki kaže, malo sam u problemu ovdje. Šta radi ovaj zemljak, sunce li mu zemaljsko? Gde ovi ljudi nalaze ove ideje, to mi nikad neće biti jasno. Pojedem jednom. Ajde, pojedem jednom. Dobro, A6 išao, dakle, ako pojedeš C5, predaš odmah. Dobro. Ako pojedeš, opet ima minut manje na satu, jeti. Niko ništa, samo ume da se dere, sunce ti poljubi me. Ovo ime napao, zemljak. Ako pojede, visi baba. Ako pojede, opet tu, znaš, slabi sam ovde, malo, ali dobro, jeti. Vidi ovo, brati, šta nalaze ljudi, brati. Vidi šta nalaze ljudi, brate, moji rađeni. Pojedem jednom, čak i stani da pojedem jednom, čak i stani prijatelju da pojedem jednom, čak i stani visiš tu u nekim pozicijama, gdje sam slabiji, da, slabiji sam, 1/1 sam slabiji, SD3, SF6, LF6, top D8, skakač E5, skakač E5, ne mogu da pojedem celu tablu, 2, 4, 5, skakač E5, skakač F6, LF6, čak i stani pojedem ovdje, ne, tu pojedem na skakač F6, LF6, pojedem, točko neki, eti. Sve češće si isti dolazi pa ih, da, jasno. Čekaj, stani polako, pojedem ovdje, prijatelja. Pojedem ovdje, dobro, sad igramo dalje. Sad, prijatelja, ova se partija, neće završiti sa remijem, vidi ovo. Dva topa, dva lovca i magarinja. Pa, brati, da li ti dovoljno DNA da ga vodiš na more, eti? Sad ćemo vrlo brzo da saznamo, eti. Vrlo brzo ćemo da saznamo da li mi je to dovoljno ili nije, eti. Čekaj, Čekaj, stani tu pa tu, LB6, DNA, LB6, DNA, visim kao lustro radnji, brati, ne sviđa mi se, iskreno ne sviđa mi se, LB6, naravno da zemljak nalazi LB6, sunce ti zemaljsko, sve imaš, kako neko ima sve u životu, ja nemam ništa, daj to da račistimo jednom za svakda, kako neko ima sve u životu, ja nemam ništa, čekaj, siđu do reke, pretim tu pa tu, možda da dao naš po drugom redu, ima i toga, brati, mjeli, vidi ovo što mi čovjek prodaje, brati. Da li je realno da mi prodaješ te fore i fazone, brate, moji rođeni? Pa da li je realno da mi prodaješ te fazone, brate, mili? Pa da li je realno da mi prodaješ te fazone, eti? Moro, pojedi mi ja ovdje. Ispala mi figura, good game, nevjerojatno. Pozdrav za sve, good game, sir. Može vremaći, ili će pobegnišiti. Nevjerojatno, brate, mili. Nevjerovatno, odigra čovjek jednu partiju i pobegne, brate. Good game, sir. Da li je moguće da odigraš jednu partiju i da pobegneš, brate? Nevjerovatno. Good game, sir. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Dobro, ajde igramo dalje, eti. Figure premazane, pa vidiš da mi beže, brate, mili, nevjerovatno, eti. Nevjerovatno, eti. Shane je došao na kanal. Shane 500, hvala, 100, hvala ti. Čekaj, stani Karo Khan. Čekaj, stani prijatelju Karo Khan. Dobro, igrali smo mnogo puta, analizirali SG3, LG6, dobro, LD3.
nećeš ovdje tri, sad ćeš, dobro, izvini, pogrešio sam, teraj vas dalje, ovo ti se desi, da, kad jedeš pečenje rukama, sve se lepi, da, gric. Isto ne, ovo smo igrali mnogo puta, prijatelji, ovo linije, sa idejama 4, a 3, naravno, to smo se složili, na skakaču 4, pojedem, dobro, ajde, imamo što će igraš. Napali me sa svih strana, čekaj, B5 u tikvu, pojedeš, čekaj, ne, prvo ću tu da ga čačkam, prvo tu je. Pozdrav za sve ljude, poput mene, preti matri, pa onda B5 u tikvu, da bi oslabio polje ovo ovdje. Da bi prijatelj to polje oslabio, eti. Halo, da li se čujemo? Halo, dođi dok me nije srce izdalo. Čekaj, stani polako, eti. Čekaj, stani, pojedem jednom. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem tu i rolovano, ali tako? I rolovano, to smo se složili sa idejom opet A3 B5. Čekaj, stani tu, pa tu, ali tako, eti. Prijatelj, ovo se neće završiti sa remijem koliko ja vidim, a? Jeli, prijatelj, B5, hoću SD5, naravno. Pojedem i popijem, eti. To si upravo, eti. Naravno, pojedem jednom, eti. Prijatelj, ovo se neće završiti partija sa remijem, eti. Ja ne znam o čemu se radi, ali će stvarno da grmi, eti. Kako se smije moj mali magarinjo? Nji, moj mali magarinje. Daj baba šapnim i potezi. Daj baba sunce ti poljubim babino šapnim i potezi, eti. Čekaj, stani tu pa tu, a? Čekaj, stani, hoću tu pa tu, možda u nekim pozicijama. Možda, rekao sam, u nekim pozicijama, tu pa tu. Možda u nekim pozicijama, tu ako pojedeš, tu batiš odmah džubre, topce 8 i siđim do reke, ali tako? Dobro? Lako je da odvedeš na mora, aj kupi mi nove patike, e to si upravo, lako je drenjače da me odvedeš na mora, aj mi kupi patike, eti. G6 drži vodu dok majstori odu, eti. G6 drži vodu dok majstori odu, a? G6 drži vodu, ili skakač tu, bi si tu. Ne, moram G6, da se grčići Milenka, ne vredi, moram. Dobro, i ovo moram, to moram, ono što se mora nije teško, dobro, idemo dalje. Ono što se mora nije teško. Dobro, visi tu, cijela tabla visi. C5, da zapalim tablu sa C5. Ajde zapali tablu sa C5, visi tu. Ne, ima SC6, ima SC6. Ovo će da boli, ovo će da puca sine za sve pare ovdje. Pa što ti deki kaže. Ovo će baš da puca za sve pare. Ti nisam smijao C5, mora sam tapce 8. Tačno tako, mora sam tapce 8. Mora sam i sad mi slabija pozicija, ne malo, mnogo. Da, lako. Sad je lako, sad će me vodi na more. Pa naravno, eti. Sad me vodi na more, sad izađeš dvojice milojice na vrata, lako izađeš dvojice milojice na vrata. Također dama C3 predam odmah. Odmah predam, bez prava na tužbu, žalbu, molbu, tu pa tamo pa vamo. Ne vredi, jednostavno ne vredi. Kad dajem, kao na crveni krst, ne vredi. Dobro, moram da pojedim jednom, to smo se složili. To smo se, prijatelji moji dobri, složili. Pa nisam vidio, eti. Pa nešto nisam vidio, nisam gledao, iskreno ti kažem, eti. Pa izgubljena pozicija, pa naravno, brati, ima i toga, eti. Naravno, prijatelji, ima i toga i kraj partije, eti. I kraj partije, u doliću sekunde kraj partije, eti. Visi na F6 i ne mogu da ga sprečim. Good game, sir, good game, lako, eti. Lako! Znači, stara ima, ima, teraj vas dalje. Good game, sir, može revanš. Može revanš, prijatelji, ću da pobjegneš. Dobro, ajmo je, E4 u tiku, eti. Dobro si cijelinarska obrana, da vidimo prijatelju koji ćeš u liniju da igraš, dobro, sistem je brgije, eti. Ajde što ti daješ nego što ti oni ne daju, eti, to je problem, ajde što ja dajem nego što oni ne daju, eti. To si upravo, ajde što ja dajem nego oni ništa ne daju, čekaj stani Grčića i Milenka, eti. Znaš kako se kaže, čekaj stani Grčića i Milenka u nekim pozicijama. Čekaj stani tu pa tu, možda tu pa tu, eti. Možda tu pa tu. Dobro, tu pa tu smo se složili, eti. Pazi, skakač S7, skakač G6, čudno neki ideja čovjek igral, dobro, ima pravo čovjek, ali tako je. Dobro, čekaj, stani polako. Znaš kako se kaže, čekaj, stani polako, hoću H5 možda. Dobro, vrati se sa idejom G3. Sa idejom, prijatelju, G3. Vidim samo kako dišeš, treba mi za novine. Novine. Išao, dakle, gde ćeš? Dobro, i SG5, da pojedem ovog ovde, prijatelju. Sa idejom L2, da visiš tu u nekim pozicijama. Za sada visiš ovde, koliko ja vidim, dobro? Ajmo dalje. Radi svaki dan, po ceo dan. Što nisi čekao da... Kad si bio na 680? Pa malo pre, eti. Malo pre, prijatelje, sam bio na 680, malo pre, eti. Ovdje je to kod mene mnogo brzo, znaš, 20-30 poena gore dole, to je, prijatelje, na dobar dan, razumiš? To je, prijatelje, moji dobri, ovdje kao dobar dan, 20-30 poena, eti. Čak isto li pojedem ovdje, pojedem i H5 u tikvu, možda da se desi, može da se desi. A što ne H5 odmah, eti? Što ne DNA H5 odmah, eti? Vidim samo kako diše čovjek. Ovo se, prijatelju, remi, neće završiti partijicu.
Ovo se, prijatelji moji dobri, sa Remijem nećete vršiti partica. Pretiš nešto, prijatelj, u 200 poteza. Pojedem, nikom ništa. Ili C3, kad pojedeš, pojedem i odemo na rolovano veliko, prijatelju moji dobri, a? Zanimljivo. Ajde, pojedem jednom. Ajde, prijatelji, da pojedem jednom i da pojedem još jednom. Čekaj, šta mi pojedem ovdje, već. Idem da očistim gužvu malo, izveni. Samo da očistim gužvu malo, izveni, molim te, oprosti. Samo malo gužvu da očistim. Čekaj, šta misli, da imam rolovano, vrat, a, prijatelju? Oda jedna rolovana, ti dokazujete. Oda ja, prijatelj, na rolovano, pa ovdje, pa ti dokazujete. Pa ti, prijatelji, dokazujete. Dobro, isto vreme da kažeš, znači imam šansu da te vodim na more, zemljače, imam neku šansu da te odvedem na more ovdje, a, prijatelji moji dobri. Jedno 10 dana mora fudek zaradijete. Rolovano, zemljače, pa rolovano, šta da radim, jete. Možda sam slabiji ovdje, ali dobro, ali dobro. Možda ću da ga vodim na more ako tu stavim, možda. Hajde vidimo, jete. Isto je, znaš kako se kaže, dođi kod Dekija, zemljače. Znaš kako se kaže, dođi kod, možda SD5. Ovo je udara u drvo, i moj udara u drvo, ali i naš. Ajde da probamo neke pozicije. Čekaj, stani, prijatelj, ja ću tu da stanem za sve pare, pa ti dokazujete. Čekaj, stani tu, visiš tu. Ako pojedeš, pojedem, dobro, opet možda nekim pozicijama. Dobro, visiš tu. Visiš tu, dobro, e sad ću da razvučem pitu. Prijatelju, mogu to da pojedem jednom i dam na G5. I dama G5, visi ili G4, visi ili ima F5. A neću to da pojedem. Neću, prijatelju, to da pojedem. Hoću C3 išao da tleti. Hoću, prijatelju, C3 išao da tleti. C3 išao da tleti, ovim jak magarinje. Samo da, samo da konsultuje lokomotivu, a? Pa dobro, ako ti tako kažeš. Ako ti tako, prijatelju, kažeš, čekaj, stani, išao da tleti. Čekaj, stani, prijatelj, išao da tleti. Znaš kako se kaže, išao da tleti. Ne znam da sam ti pričao ja za išao da tleti. Ja 4, išao datle, i C4. I C4, išao datle. Dobar ti magarinja, dobro. Magarinja ti je, prijatelj, dobar sada. Ako smijem da kažem, sad ti magarinja je izuzetno dobar. Pretiš nešto, prijatelj, moj dobri, F4, i visit ćeš tu u nekim pozicijama. Tako, ili nije. Definitivno F4. Ne smijem da uzmeš, visi dama, jete. Pa zapali tablo, jete. Pa zapali tablo, vidiš da sam zapalio tablo. Visi tu. Visi ko punjena paprika u radnji. Toči, magarinja ti je loša figura, prijatelju. Ovi iz Amerike su, pa dobro je ti. Šta da ti kažem? Čekaj, stani, pojedem jednom, prijatelju. Čekaj, stani, prijatelju, da pojedem jednom. Čekaj, stani, jedan dok si u kafanici. Čekaj, stani, jedan dok si u kafani, samo traje mi za novine, dobro. Čekaj, stani, samo da, znaš, da mi ne mrneš te strane. Malo si vezan, prijatelju, ovdje, malo više, ali dobro, vrati. Malo si, prijatelju, vezan ovdje i to malo više, ali dobro. F5 u tikvu, da li mogu F5? Sviđa mi se F5 potas, pretim dama H6 u nekim pozicijama. Pretim, prijatelj, dama H6, također ovo je slaba figura u nekim pozicijama. Naravno, vidimo svi šta pretiš. Naravno, prijatelju moji, vidimo svi šta pretiš, dobro? Dobro, ovo smo se složili, sad igremo dalje. Dobro, pojedem, to smo se složili. Hoću da prepakuješ magarinja, znači sad ti je magarinja problem, a? Čekaj, samo polako. Stani ovdje, drži vodu dok majstori odu, jete. Znaš kako se kaže, drži vodu dok majstori odu. Dobro, to smo se složili, jete. Grčić i Milenka pre podne, jete. To smo se, prijatelji, složili da će da radi ulica Grčić i Milenka pre podne, jete. Neću i bilo kojim danima da radi ulica, nego samo određenim danima radi ulica Grčić i Milenka, jete. Vidi ovo, jete. Šta nalazi ovaj zemljak, sunce ili mu zemaljsko? De? Čekaj, stani, hoću C5. Hoću C5, prijatelju. Hoću C5, rekao sam ti hoću C5. Da mi posle, hoću šah jedan tu da daš. Čekaj, stani, daj ti jedan šah, koga briga za jedan šah, jete. Koga, prijatelju, briga za jedan šah. Čekaj, stani, ovome ovde, jete. Čekaj, stani, prijatelju, ovome ovde. Ide, razvuci pitu, dobro. Visi tu. Visi tu. SB5. Šta je ovo, sunce ti poljubim dene, šta nalazi ljudi, jete. Šta nalazi ljudi, dep! Još jednog ću kafani, jete. Još jednog ću kafani. De, još jednog ću... De. Doktore, ajde, reci šta mi je. Good game, sir, jete. Au, brate, mili, jete, nevjerovatno. Šak ti, prijatelju? Učiš još, prijatelju? Ili će da pobegneš? Ili, prijatelju, skoči, došao gledam, 10 zemljače. Naravno, da će da pobegne zemljače. Good game, sir, naravno će da pobegneš. Pa šta je večeras? Niko neće da odigra dve partije, brate. Dve partije ljudi neće da odigraju, dve partije, brate. Bežanija kraj Beograda
ili bežanija preko Ibarske na rolovano, nikad nisam znao. Dekio je pokušao, kontranapadali, samo pokušao, zemljače, pokušao. Pivo, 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 mi volimo pivo. Nevjerovatno, brate, mili, šta mi ljudi rade, odigraju jednu partiju i pobegnu, brate. Šta juriš čoveka po tabli, pa bežanija, welcome to stream, sir, good game, sir. Opa, čekaj, stani, s tobom sam igrao jednom, igrali smo više puta, tebe znam, tebe znam, čekaj, stani, španska partija, čekaj, stani, prijatelj, španska partija, pa da ne došao na kanal, pa pobegao zemljaki, preko Ibarske, čekaj, stani, polako, jete. Stani, rolovano, vidi ovo što igra zemljaki, jete. Čekaj, stani, vidi što igra Zemljaković, dođi mi Fide Majstore, krenuo deki u lov, jete. Pa dobro, pazi, krenuo deki u lov, to si u pravu, krenuo deki u lov, to si u pravu, prijatelju. Moj, krenuo deki u lov, jete. Čekaj, stani, polako, vidiš da zemljak hoće da me G5, au, brati, mili. Ovo se neće završiti sa remijem, jete. Čekaj, stani, polako, prijatelj, ovo se neće završiti sa remijem partija. Vidiš da me čovjek napao, napao me čovjek, čulja, da za sve pare me napao čovjek. Čekaj, stani, da se prepakujem nekako negde, a? Jeli, prijatelj, ovo se neće završiti sa remijem. Vidi ovo, koji su ovi ideje, brati, mili, ovo stvarno nisam vidio, priznajem, jete. Priznajem, ovo nisam vidio, G5, H5. Ovdje ću stvarno da pucu, čak i stani da se prepakujemo, prosti, izvini. Dobro, čak i stani, hoću ja tebe da napadnem sada, eti. Prijatelju, sad ću ja tebe da napadnem sa pet, ako mi dozvoliš, naravno. Ako te upita neko šta sam ti bio ja, čak i stani tu tamo, pa tu pa vamo. Moja pet u tikvu, pa ti prijatelju dokazuje do sutra, eti. Ti ćeš tamo, ja ću vamo, pa ko prvi prođe, eti. Prijatelju, ti ćeš tamo, ja ću vamo, pa ko prvi prođe, eti. Što ja ti kažem, prijatelju, ko prvi prođe, taj će dobio partiju. Dobro, treba zelje. Brzo krenuo rolovanu stranu, pa napada zemljake. Vidiš da zemljak igra, dobar šah igra. Vidiš da zemljak igra, dobar šah. Vidiš da zemljak reši da me vodi na more. Pustit ću te čak i ovog da pojediš. Preti ima 6 i ja 7 možda. Pustit ću te čak, prijatelju, ovog da pojediš. Jer mi taj, da kažemo, ne pravi problem trenutno. Ako pojediš, prijatelju, samo da se pomerim ovde, e sad igraš, preti ima 6. Pretim A6, pretim dama A4. Znači ovdje te kažemo nemaš jedino SK3, ako staneš nekako magarinjom, to je mat. Dotle ćeš morati mnogo da skačeš, dobro? A6 pretim da te demontiram, dobro? Pa da vidimo neke pozicije. Dobro, A6 pretim da te demontiram, to smo se složili, jete. Ovo sunce ti poljavimo, ovo se definitivno neće završiti sa remijem, jete. Prijatelju, ovo se definitivno partija neće završiti sa remijem, pretim tu i mat ovdje, jete. Ne znam, prijatelju, čemu se radi ovdje, prosto izvinite. Čekaj, stani polako, ovo se stvarno neće završiti sa remijem. Pretim dama 4, top 8, možda neki. Jednom u davnom času bih rekao da on ulazi iz maja, brzo krenuo dobro, nikad teže čovjek da se radi. Čekaj, stani polako, vidiš da me napadaju sa svih strana, pretim tu, pazi. Pazi, ovo uopšte, znaš, nije naivna pozicija, stvarno možda zagrmi i to mnogo brzo, vidite. Ako mi čovjek da, naravno, vidite. Deki mu, da, da, čitavu, pa rolovano strano, brate, ovo napada tamo, ja, vamo i, znaš, takva je pozicija. Dobro, jedan dok si u kafani, prijatelju. Jedan prijatelj, SD5, pojede, šah, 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 pojedem tu, nikom ništa. Nikom ništa, SC4, pojede tamo, pa vamo, pa gore, pa dole, ide ovde, ovde. Hoću tu ili tu, u nekim pozicijama da visi. Hoću, prijatelju, tu, u nekim pozicijama da visi. Možda šah tu, pa, znaš, da pojedem ovde, nekako, nekako, da ga čačkam, a sad ću da vidimo kako. Tako je, prijatelju, nesu G6, pojedem tu, to smo se složili, dobro. Neće se ovo završiti remijem, to je sigurno. Pa naravno, prijatelju. Naravno, prijatelju moj, da se ova partijica neće završiti sa remijem. Dobro, teri vozi dalje. Treba je žrtvo lovca na H3. Pa treba je, šapni mu poteze. Znači, uvijek možeš čoveku da šapneš poteze. Vidi ovo, brate, meni. Vidi ovo, sunce ti poljubim, šta nalazi čovek. Težak čovek za saradnju, pazite, sad ide ki kaže, eti. Čekaj, šah tu, čekaj, šah ovde jedan, prijatelje moje. Jedan dok si u kafani, znaš kako se kaže, jedan dok si u kafani, eti. Možda sam izgubljen ovde, pretim tu da promenim neko drvo, eti. Pretim, prijatelju, tu da promenimo po jedno drvo, ako se slažeš. Ako se, prijatelju moj dobri, slažeš da promenimo po jedno drvo, čekaj, stani tu, da se vratim nekako, da se zgrčim nekako, eti. Nekako moram da se grčim, sunce ti, poljubim, pojedem ovde, eti. Prijatelju, da pojedem ja ovog, pa ti dokazuj do sutra, eti. SF4, pomerim se. Čekaj, stani da vratim ovo drvo ovde. Čekaj, stani, prijatelju, da vratim ja ovo drvo ovde. Dobro, SF3, nemoj da izađe ovaj na vrata. Nemoj da izađe ovaj na vrata, DN-e, ovaj će ti izađe na vrata, DN-e. Ne sviđa mi se pozicija, iskreno da ti kažem, ne sviđa mi se pozicija,
idu dvojica, ide mi lojica, idu dvojica, ide mi lojica, ne sviđa mi se pozicija, priznajem, ne sviđa mi se pozicija, moram da ti priznam, pojedem jednom, brate, moj rođeni, daj da pojedemo jednom, čak i stani, moram se grčim, što nisi pojao, pa nisam vidio, kako dobro, znači nisam vidio, brate, meni, pa šapni mi potez, G5, to ćeš kafu, sunce ti poljubim, što mi nisi šapnuo potez, pojedem ovde, prijatelju, džabe, nemoj grčiće Milenka, čak i stani da mi ne proda neki fazon, čak i stani prijatelju, da mi ne proda zonfa. Čak i stani prijatelj, išao dotlet. Pretiš nešto, prijatelju, moji dobri. Ne pretiš ništa, visi tu nekim pozicijama. Visi tu nekim pozicijama. A ima i toga, znači. Ima i toga. Čak i stani drži vodu, vidi. Čak i stani drži vodu dok majstori odu. Vidi ovo, pad pozicija, sunce ti poljubim, Čak i stani ovde, vidi. Vidi ovo, vidi. Čak i stani, moram da se izgrčić Milenko, vidi. Ajde, bežanija, brate. Ajde, bežanija preko Ibarske na rolovano, vidi. Valjda ću moći da ti srušim zastavicu, valjda, vidi. Good game, sir, good game, nevrovatno, brate. Good game, au, 200 poteza, sunce ti poljubim, good game, brate, da li je moguće da nisam uspio da mu srušim? I pobeže čovjek, good game, sir. Da li je moguće da si pobjega? Dobro, teri ovdje dalje, eti. Dobro, welcome to stream, sir, opet i eti, s tobom sam igrao, izveni, daj sledećeg protivnika, izveni, molim. Kako dobro iđe tek, pa dobro, vidiš da moram da se grčim u nekim pozicijama, zelo, sto, hvala ti puno. Znači, nevjerovatno, vrati, imeli da nisam uspio da se prepakujem. Sve sam odigrao, ali negde sam, znaš, pogrešio, što se kaže, ali dobro, good game, sir, teraj vozi dalje i to je to. Uvek good game, sir, i teraj vozi. Kako je ovo titula bio, NM, kako već, nacionalni majstor, ili tako nešto. Mislim da je nacionalni majstor, nisam siguran. Ne znam, ali to je, da li je američke neke fore fazone, ne znam, stvarno ne znam. Mislim da je, grči se, sutra nema... Ustajanje rano, pa dobro, svaki dan ostajem rano, sajđija, klasičan sajđija. Svaki dan ostajem nacionalni majster, da, nacionalni majster. E, moj DN, 200 partija, vrti levo, vrti desni. Gde tebi, NM? Gde tebi, zemljače, NM? Nije majstor, zemljače. Ovo je to kapisera. Ima je tako da... Dobro, partija je pak 2 pijuna dole, kreći ima neki izvuk. Pa više sam se izvukao, majstor sa će vam. Nije majstor. Opet ti je. Ne, prošli put si pobeg u C-market. S tobom neću da igram. Jednu partiju odigraš i pobegneš u C-market. To nećemo da radimo. Majstor sa će vam. Mrki, una, stojet. Znači, nevjerovatno. Odigraš jednu partiju i pobegneš. Budi čovek, daj mi revanš. Da, trebalo bi da ima titola kod nas. Ovo je stvarno za rubriku, verovalo ili ne. Jednu partiju čovjek odigra i nikom ništa. Jednu partiju dobije i lista knjigu. Jel igraš šah varijante? Kako varijante, prijatelj? Gde se bal pole došlo, gde si zemljač? Kako varijante? Izvini, sve što te zanima, Vinicius i te već kako god. DTCS ukucaš na YouTube-u, mnogo svega možda pogledaš, naravno. Metlere, da. Pa, nevjerovatno, Bežanin kraj Beograda je došao na kanal, dobro večer, kako si istraviš, nema te da svratiš, ovo je stvarno za rubriku verovalo ili ne, pazi, ovo je majke mi moje rođene za rubriku verovalo ili ne, Jovan, a Dejan je promeni ime kanala u verovalo ili ne, ne čekaj struje da upali mašinu, a misli čekaj jeftino struje, pa šta, kaže lik čekaj jeftino struje da upali mašinu, pa da je jeftino struje u 12, Naprimjer, Fischer u šah, igrali smo Fischer u šah, ljudi ima se ne, tam možeš da reći skupio struju na ruška, ja, pa dobro, čekaj stane da uredimo refresh, ajde, izađi napolje, pođi je. Znaš kako se kaže, izađi napolje, daj spusti početni ekran da vidimo šta vozi baba je. Ma na jeftim srem pali sve po kući. Da vidimo šta vozi baba je. Ako treba mi go trelasni toster, pa Veljanov to da uskači. Pivo, živali. Kaže, da vidimo šta vozi baba. Koji ti je mljeni Need for Speed? Svaki je na svoj način, to smo se složili. Svaki Need for Speed je na svoj način. Druga priča, drugo sve. To smo se složili. Čekaj, šta mi napali me sa svih strana. Hajmo, brati mili, dajte mi nekog s kje mogu da igram neko partijicu. Molim vas, dajte mi nekog gdje mogu da igram bar dve partije.
Pazi, barem dve partije. Pazi, barem dve partije. Da li je moguće? 50 poena sam stavio od mog rejtinga i 50 iznad mog rejtinga i nema nikog. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne, prvi deo. Utifteriš i tamo, prvi deo. Opet je promenjala sunce i poljubim. Pa menjaš, ne? Znači, opet se menja. Dobro, welcome to stream, sir. Good game, sir. Dobro, ajde, tere, lezi dalje. Zašto ljudi će kad je pobjegnut? To mi nikad neće biti jasno. To si upravo. Dobro, Karakan. Dobro, moje sad može šest. Sad već može šest. Dobro, vidimo što ćeš, koji ćeš u liniju. E, sad već nije to ista pozicija, prijatelj. Prijatelju moji, sad to više nije ista pozicija. Znaš da me zezaš da ovo, da ono, sad imam, naš ovo, pa ono, pa... Ali da, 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 kad nete što nećete... Da li je moguće da ja izgledam kao ono dete što niko neće se igra sa mnom? Mesto Miša Dubac i volan, to bi pucalo, et. Da, to si upravo. Moram umjesto Miša Dubac i volan, et. Da, to si upravo, et. Na primjer, et. Znaš kako se kaže, prijatelju, na primjer. Čekaj, stani, ovdje će da pucam mnogo brzo. Ja se šalim, zezam, prijatelju, ali ovdje će da pucam mnogo brzo. Čekaj, stani, ovdje, može C5, nekako, et. Umjesto Mišu baci volan od stila da brže pomjera. Ovdje samo da se vede vidi kako se pravi rolovano, et. Odemo na veliko rolovano. Stavi jednu sliku sa stilom, dogovoreno, et. Dogovoreno, prijatelju, stavit ćemo jednom sliku sa stilom. Čekaj, stani B5, tu pa tu, možda. Čekaj, stani polako da mi ne proda neki što, znaš da su oni spremniji. Pa sam ne došao na kanal, vidite. Stavi jednom sliku sa stilom. Stavit ćemo sliku, nije problem. Stavit ćemo sliku, hoću tu pa tu. Hoću tu pa tu, ako stignem, mogu naš, naš. A odi na veliku, prijatelju, odi na veliku. Odi na veliku, da vidimo što ćeš da igraš. Hoću tu pa tu, to smo se složili. Također, B4 i Milojica u nekim pozicijama. Jel imaš ti DNA položeno za kola? Ne, zemlječe, nema. Imam za autobus. Imam A, B, C, D, E, F, G, H. Imam što hoćeš, prijatelju. Ma imam, prijatelju, što hoćeš. I B4, u tekvu, zemlječe, išao odatle. Izvini, imam pravo da pevam. Izvini, imam pravo, jeste 4? Prijatelju, uf, čakaj, stani, pa polako, ovo se neće završiti remijem. Tako je, otvori mi svoja vrata, prijatelju. Daj mi tačku neku, je. Znaš kako se kaže, daj mi prijatelju tačku D5, odem jedna rolovano, ma nemoj ti da brineš za deki, ode jedna rolovano, pa ti prijatelju, dokaži mi da si šarmantan, dok, isto, te isto kao što voze kola, tako si autobus vozi, isto, brate, isto, isto, zemljače, samo unazad, samo unazad, zemljače, samo unazad, vidi ovo, brate, mili, čovjek dade džabe ovo, brate, prijatelju, ne znaš šta si vidio, neću ovdje pojedem, pa makar, plafon pada, i paće plafon. Evo moj deki, da si bio, a mu nikad sad bi vozio one zveri, a to si upraviti, da si upravo jesi. I to Fudex, da sam bio harmonikaš, vozio bi one zveri, a sada nikom ništa, brate. A dobro, šta ti kažem? Šta ti kažem, prijatelju, da sam neke stvari uradio drugačije, možda bi neke stvari iskreno bile drugačije. Čekaj, stani, prijatelju, ne znam čemu se ti nadaš ovdje. Plafon da padne, pa Dejane je G5 u tekvu, Dejane je... E, moj Dene, Borkić je došao na kanal, pa G5 u tikvu. Vidi ovo, čovjek daje lovca, iz čista mjera čovjek daje lovca, brate. To je dokaži, prijatelj. Dokaži, brate, izvini, ne vidim, očaraveo sam, brate. Da li čovjek lovca, brate? Deki, po tebi, da li je Magarinja najteža figura za igrati za početnike? Ne, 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 Magarinja čak opušteno. Mi si tu, vidite. Prijatelju, mi ću tu da stanem i igramo dalje, kao da se ništa nije desilo, vidite. I odem na rolovano i bacite u džubre, vidite. Vidi ovo, brate, meni, šta ovaj dadi nalazi, vidite. Gdje ovi ljudi nalaze ove ideje, to mi nikad neće biti jasno. Pomerim se i mat. Či moram ovdje, dobro? Ovo je popalio sve po kući. Može čovjek popalio sve po kući. Može si upravo, prijatelju, može stvarno popalio sve po kući. Može si upravo, prijatelju, popalio sve po kući, sunce li mu popaljeno. Popalio sve po kući. Pa naravno, pojedem ovdje, prijatelju. Prijatelju, pojedem tu, pojedem ovdje. Na šah imam top G8. Šah ti, prijatelju. Lepa je ko san, a ima i stan, ne mogu bez nje, ta lepa bre zemljače, sve su lepe, good game sir, bro. Te ja dovatim na podešće vapa, minimum pa da vidiš, je. Au, kakva lepa pica, brat. Hoće čovjek meni da proda fazone, e, moji zemljače, meni dobiješ oplate, nećeš da igraš, ne moraš, brate, ne moraš. Čak i stani, ovo mora se vidi, brate, lepa Lukiće. Au, brate, mili, našao meni čovjek da prodaje fazone, e, moji zemljače, meni dobiješ oplate, čekaj, stani polako, je lepa, sve su lepe, ja lepo pričam, sve su lepe, a mene ne vredi pričati, ja pričam, sve su lepe, i G5, i pojedem, i hoće čovjek da mi proda fazan. Koliko je nevišće lepo što si pojel u jednom sedanju? 5, ne mogu, ja ne jedem. Znači vidi ovo, top G8, i sad dećeš i šah, good game, sedite.
Pa dobro, šta ti kažem, good game, sad baci to đubri, idemo dalje. Lako ti kad ti baba šapući. Ugasila se zingerica, heke, pa ono, ko drugo, pa dobro, vete, nevrovatno, god gamesar, god gamesar, materija vozi dalje. Znaš kako se kaže, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, s tobom ću svoj, eno dole, welcome to stream, sir, god gamesar, eno dole u kafani moji drugovi, htio da ti proda, bajate, eno dole u kafani moji drugovi, vino piju i peva i mene čekaju, dobro, daj mi gambit. E, prijatelji, da vidimo šta ćeš da igraš. Dobro, tamo pa vamo, tamo pa vamo, dobro, treba dalje. Ovo si igri dalje na čoveku, iskočio si guraš, dobro, samo da znam, jete. Artić je došao, gdje si djelj neče? Dobro, čekaj, stani polako. Čekaj, stani, pojedem ovdje jednom, jete. Čekaj, stani, pojedem ovdje jednom, prijatelju. Pa ti dokazuj do sutra, jete. Što se me tiče, ću da pojedem, jete. Imam pravo da pojedem. Čekaj, stani, ima ovdje, jete. Slobodim došao, park, došao, da, pobedio si mašinu, jete. Pa kako, prijatelju, možeš mašinu da pobediš? Mašinu niko nikada nije pobedio, to da znaš. 70 ljudi na streamu, samo 70 ljudi na streamu, pa zapalio sam stream. Izvini, prijatelju, zapalio sam stream. Da li ti treba drugo objašnjenje, zapalio sam stream? Vrati se, ne, no, vrati. Ne, bez rakete, prijatelju. Ovdje raketa nije imala, nije radila ništa. Bez rakete, prijatelju. Bez rakete, nisam stigao. Da, znači nisam stigao da ispalim raketu. Prijatelju moj, koje su ti cipelice? Broj, čekaj, stani sa idejom, sad prijatelji, već igramo neke druge pozicije, sad ćemo prijatelju ti ja neke druge pozicije da kokamo kokice, navali narodi na kokice, jeste li bili mašinu, pa ne znam, čekaj, stani polako, E5, ako pojedeš L6, dobit ću tu tačku, sviđa mi se E5, ako pojedeš L6, tako je prijatelju, daj mi tačku neku, daj mi, takni, polako se primakni, nižno dodirni, djavole, tako je, prijatelju, volim kad se grčite, to volim kad se grčite, sunce li vam zgrčeno, čekaj, stani tu pa tu, prijatelju, u nekim pozicijama, možda tu da promenimo drvo, u nekim pozicijama, čekaj, stani prvo jedan da ti dam, samo, ej, da te pitam, samo da ti dam jedan, čisto da mi ne pobegne, što se kaže, znaš, sa lopati i tako dalje, znaš, samo da mi ne pobegne, što se kaže, čekaj, stani da promenimo neko drvo, jete. Čekaj, stani, veži se, znači, veži se, prijatelju. Čekaj, stani, kad ti već tu u kafani, jete. Stanki došao kam i Pavle došao kam, dobro večer, kako se stradite? Čekaj, stani, tu pa tu, jeli, prijatelju, tu pa tu. Čekaj, stani, pojedem jednom i ovde, dobro, igramo dalje, jete. Gde ćeš tom danom? Treba mi za novine. Novine, dođi kod Dekija zemljač. Imam čistog pešaka manje, ali naš, mogu da mutim vodu. Pobjegao čovjek u cemak. Što bi rekao naš narod, ume samo da se dere. Pazi, što bi rekao naš narod, ume samo da se dere. Ali dobro, sad ti kažem. Sad ti pričam kad sve znaš. Vi si tu. Gde ćeš ti, prijatelj, s tom damom? Prijatelj, mogu da te pitam jedno pitanje. Gde ćeš ti s tom damom? Isto mi pojedem ovdje jednom, treba mi za novine, i onda tu, pa pojedem i ovog, pa tamo, pa se vratimo vamo. Tako beš ide, kako beš ide, zaboravi da sam te ikad voleo ludo. Joj, pusti cecove. Mr. Black ti je naš šak kluba čovečuljak. Pozdrav za nječe, pozdrav malo, pozdrav za nječe, pozdrav. Pekačar, petu tikvu. Čekaj, stani da ga pitam neke pozicije. Tu za nječe ću da stanem, pa ti dokazuj do sutra, jete. Prijatelj, ja ću tu stvarno da stanem, jete. Tu ću stvarno da stanem, a? Ču tu stvarno da stanem, pa ti dokazuj do sutra, jete. Shane je došao, kao, deset dnače, dobroveče, pesmo, zapevaj se sada, pesmu koja ljude traži, jer nijedna pesma ne peva se sama, čak i ona društvo traži, ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, de, prijatelju, visiš sad tu ko luster, jete. Lusteri, navali narode na lustere, jete. Još malo pa nestalo, 3 za 100, 4 za 200. Stankjela, vidi ovo, brati meni, prijatelju, pojedem ovdje i predaš odmah, pojedem ovdje damom i na šah i pojedem na čet, joj, lepa, lepotice grada, iz naših vremena, sredovečna ženo, sliko, uramljena, joj, uramiću te, zemljače, uramiću te, imo, tako je, prijatelju, sad ćemo ti ja da se promenimo i minimum dodajemo na podešće lapa, sad ćemo, vrlo brzo, nemoj da brineš. Ništa ne brini, ja ću te čekati, prijatelju, ja ću da odem po damu, a ti vidiš šta ćeš. Prijatelju i moj, ja ću da krenem po damu, ajde malena, jeti. Ajde dama da ne bude sama, jeti. Izvini, ajde dama da ne bude sama, jeti. Ode, zemljakine, šah, pao mi na oči, ni topova 300 neće ti pomoći. De, pretim tu, prijatelju, pretim tu, nemoj poslije da bude, naš denje ovakav, denje onakav i tako dalje, jeti. Kargo, zemljače, kargo. Vidi ovo, vrati, mili. Gde ćeš ti, prijatelju?
čekaj, stani, moram da grčiće Milenka, prosti, izvini, moram da se zgrčim, jete. Ne znam da sam ti pričao da moram da se grčim, a njemu ideja to pa to, nema drugu ideju, pazi. E6. Težak čovjek za saradnju, E6-ica, gde nađe E6, on se ti paljavim, pojedem i na F7 pojedem, jete. Hajde, vidim šta si vidio, bre, treba mi za novina, na F7 pojedem. Dobro. Čekaj, stani, prijatelju, preti ima da mi da, tako. Pretiš prijatelju šah da mi daš. Čekaj, stani ovdje, grčiće mi Lenka malo, moram da se grčim, oprosti, izvini. Imam dama F8, vrati se, ne na vrati, mami, tati. Imam dama F8, da vrati se, ne na vrati. Imam dama F8, prijatelju, vrati se, ne na vrati, eti. To smo se složili, ali tako, tako, eti. Čekaj, stani, drži vodu dok majstor i odu, eti. Čekaj, stani, ovo će da bude 200 poteza minimum, eti. Ovo će, prijatelj, da bude 200 poteza, izgubljenska. Odošle dvojice, milojice na vrate. I što je najgore, ne mogu da ga stignem, eti. Što je najgore, ne mogu ni da ga stignem. Patira me čovek, sunce ti poljubim. Vidi ovo, eti, šta rade ovi ljudi, eti. Gde ovi ljudi nalaze ovi ideje, to mi nikad neće biti jasno. Iskreno da ti kažem, nikad mi neće biti jasno. Gde ovi ljudi nalaze ovi ideje, eti. Pojedem ovde jednom, eti. Gde? Vidi ovo, eti. Gde ovi zemljak nalazi ovi ideje, sunce li mu zemaljsko njegovo, eti. Prijatelj, jednog su kafani, eti. Jedan prijatelj dok su kafanici, eti. Čekaj, stani ovde, eti. Gde? Sudija, sviraj nešto. Sunce ti poljubim, sudijsko, sviraj nešto. Sad si našao da sviraš. Sad si našao da sviraš, eti. Gde? Vidi ovo, eti. Vidi što čovjek nađe i dobi me čovjek, lako me čovjek dobi, brate. Lako me čovjek dobi, brate. Vidi ovo, brate. Ovo je stvarno za rubriku, verovali ili ne. Pazi, pazi šta ti deki kaže. I lako me čovjek dobi, brate, meni. Lako me čovjek dobi, brate. Nevjerovatno šta ovi ljudi nalaze. A u, brate, koja si mašinerija, sunce ti mašinsko poljubim. Koja si mašinerija, eti. Ne ide vreme, brate. Good game, sir. Ne ide mu vreme, eti. Pričaj da si, pa dobro, eti. Good game, sir. Može remaš, imaš pravo na remaš, eti. Imaš prijatelju pravo na remaš, uvek imaš pravo na remaš kod mene, dobro? Nevjerovatno, ne ide mu vreme, brate, ne ide mu vreme, eti. Nevjerovatno, good game, sir. Ne ide ti vreme, nije fair, zemljače da ti ne ide vreme, eti. Nije fair, zemljače da ti ne ide vreme, eti. Dobro, tere, vozi dalje, eti. Ajde vidimo neke pozicije kako igraš dalje, eti. Dobro? Što nisi uzao? Pa nisam vidio, prijatelju, pa šapni mi potez. Uvek je G5, hoćeš kafu, uvek mi šapneš potez, razumeš, eti. Uvek mi, prijatelju, šapni potez ako možeš, eti. Dobro, čak i stani A3 da mu ne dozvoli neke pozicije. I guraš dvojicu mi leću, pa nisam vidio, eti. Pa šapni mi potez, sunce ti poljubim, vidiš da sam oslabeo. Vidiš da sam oslabeo i G5 u tikvu. I G5 u tikvu. Prijatelju, kako ti držiš ova dvojicu, eti. Ima i toga, znači. Znači, ima i toga. Znači, prijatelji, ima i toga. Hajde vidimo kako igraš, hoću da idem na veliku rokadu. Ako pojedeš H5 u tikvu, eti. Sudija nije video, eti. Naravno, prijatelju, velika rokada, eti. E sad možda igramo, eti. E sad, prijatelju, moj možda igramo. Ako pojedeš, ide H5 u tikvu. H5, top E3, pojedem tu i nema mata, ali tako? Pojedem tu i nema mata. Prati, top E3, znači top E3 mu je glavna pretnja. Dobro, to smo se složili da mu je top E3 glavna pretnja. Težak čovjek za saradnju, pazi da ti neki kažete. Čekaj, stani polako da protrljam sunce, ti poljavim. Težak čovjek za saradnju, D5 u tikvu, to smo se složili. Čekaj, stani ovome ovde, moram nekako da ga odvodim na more ovde, sunce li mu moravsko. Dobro, pojedem jednom, prijatelju. Jednom ću da pojedem, pa ti prijatelju da kažu, je li tako i D5 ili H5? H5 i H6, H5... H5 opet visi cela tabla, eto. Pojedem ovde jednom, čak i stanem polako, eto. Sudija, sviraj penal, sunce ti poljubim, sudijsko, sviraj nešto, pa makar bio i penal. Neće sudija da svira, pađi sad ti deki kaže. Neće sudija da svira, sunce li mu sudijsko, neće da svira, sudija, eto. Što sam to odigrao da mi je znati? Da mi je znati što sam to odigrao, D5 u tikvu, moram D5 u tikvu, visi tu u nekim pozicijama. Visi tu u nekim pozicijama. Stani da mi ne proda neki štosi. Skakač E4, možda visi će tu. Skakač E4, možda da visi tu u nekim pozicijama. Nikad bolje nisam stavio, sunce ti poljam. Čekaj, stani Dene, uzmi stolicu i sedi. Uzmi Dene, stolicu i sedi, to si u pravu. Pretim da pojedem i H5. Pretim da pojedem i H5. Ova se, prijatelja, neće završiti sa remijem. Naravno, da imaš ti neke stvari, prijatelja, ja nemam ništa. I opet ljudi imaju sve, opet ja nemam ništa. Opet isto se ponavlja iz godine u godinu, da ljudi imaju sve, ja nemam ništa. Ma razvuci pitoj. Ma pravom, ako pojede dama H6, nekako da žrtvujem celu tablu. Nekako da žrtvujem celu tablu, ako bude mogao, eti.
Ako bude mogao da žrtvujem celu tablu, nekako. Poješće ovde, sigurno ću da pojede ovde. Mašinerija.com, brate. Ne da mi da dišem i ne da lik, brate. Pazi kad mi ne da da dišem, brate. Pojedem, nikom ništa. Nevrovatno, ne mogu da dišem, jednostavno ubi me lik. Ne mogu da dišem, brate. Nevrovatno, koja si mašina, sunce ti mašinsko, brate. Ja igram 200 poteza i nisam pipno futbol, brate. Pa gde si ti DNA, brate? Visi tu, visi cela tabla, visi ti. Visi mat, visi brat od tetke, ali ima negde da ne visim, brate. Reci mi, prijatelj, ali ima negde da ne visim sunce ti poljevima, ali ima negde da ne visim, brate. Cela tabla, raspala mi cela tabla, brate. Bukon mi se raspala cela tabla, brate. Koja si mašinerija su, ne da mi čovjek potez mi ne da, pazi, 32 partije, 30 poteza, mi ne da da igram, brate. Jakše je došao kao 10 dana, ne da mi čovjek da odigram potez mi ne da, pazi. Koja si ovo mašinerija sunce ti paljevi mašinsko, no pojedem ovde jednom, brate. Pojedem ovde jednom pa nek plafon padne, brate. Pojedem ovde jednom i SDP pa nek plafonjerka padne 25.000 puta, nek plafon padne, brate. Ima tu i dvojni udar, visi tu. Ovo se neće završiti remijem DNA. Pa naravno, prijatelju, da imaš sve, ja nemam ništa. To smo se, prijatelju, složili. Pa ništa, ajde jedi, brate, šta radim. Ajde, Dene, jedi, šta da radim. Izvini, ajde, Dene, jedi, šta da radim. Znači, naravno, ima i toga. ISF3, račisti gužbu i čista figura više. Klasična mašinerija. Znači, klasična mašinerija, pazi, neće da uzmete. Good games. Neću s tobom dalje igrati. Mašinerija si sine za sve pare. Good games. Good game, klasična mašinerija, brate, ubi me čovjek, brate. Aha, samo da pitam babu, izvini. Izvini, samo da pitam babu, brate. Znači, samo da pitam babu, dobro večer svima, poštovanje, kako ste radite, igramo na chess.com, partija na 3 minuta, na standardno kokanje kokica. Evo viš, možemo neku partiju da bacimo i da završavamo to, man, na prvi, kažemo, 3 sata streamajte. Proveri ga, a mogu samo da proveravam, brate. Veruj mi šta ti deki kaže, brate. Ajde vidimo šta ti kažeš, prijatelju. Čekaj, stani polako, da uđemo u analizu. Izveni, samo da uđemo u analizu partije. Koji si deki na ratingu u Srbiji? Tu me neba na mapi. Tu me, prijatelje, neba na mapi. Kako beše ide ovdje, dobro? Kalica 100 puta 6, 10 zemljače. Review, dobro. Ajde, 84, ovaj 1,84. Dobro, da vidimo ovu drugu. Izveni, malim, da vidimo ovu drugu. Da vidimo ovu drugu, jete. Ova druga je 90 sigurno, ako ne i više, jete. Znači, nevjerovatno da mi čovjek nije dao šansu, brate. Da li je moguće to? Pivo! Čekaj, stani, gde ćeš? Zem, da će. I da vidimo, gde ćeš? 80? Da li je moguće da ima samo 80? Dobro, tere vas dalje. Good game, sir, good game. Tere vas dalje. Ajmo da bacimo još neku particu, što ti kaže. Ajde, bacimo još neku particu. Odigra par poteze kad mu zagusti uključi mašinu. Genijalac. Pa dobro, takvih ima gomela, brate. Razumeš? Gomili, onda ne može da ga procenu, da ga provoli. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Dobro, je 4. Dobro, tari vas da nisam. Dobro, šta kažeš, dobro, da pobjede samo mora, da igra malo čudno. Da, to si upravojati. Čekaj, stani sistemi burgije. Rolovano? Čekaj, stani H4, stani H5. Ne daš nijet. U, prijatelju moj dobri. Ovo se neće partijice završiti sa remijem. Pazi šta ti deki kaže. Čekaj, stani tu pa tu. Čekaj, stani, prijatelju, tu pa tu da promenimo celo tablo. Čekaj, stani s idejom G4. Ovo će, prijatelju, da puca kao za novu godinu ovde. Prijatelju, ovde će da puca kao za novu godinu. Pazi šta ti deki kaže. Ako pojedeš H5. Jedi, prijatelju, samo ti jedi. Pojedi me G6. Dobro. Vidimo šta si vidio, treba mi za novine. S idejom dama H2, bit će lepa, ajte. Biće lepa, skakače E6, dobro, visi tu, cela tabla visi. Dobro, pojedem ovde, da ide račistim gužu malo, izveni, ajte. Šah ovde, jedan dok si u kafani, a, prijatelju, ili LH6, pomeriš se. Pa jedan dok si u kafani, ajte. Čekaj, stani, još jedan dok si u kafani, pa da igramo dalje, ajte. Dobro, stanem tu i predaš odmah, tako, ili, prijatelju, odmah će da predaš ili malo kasnije, ili ćeš malo kasnije da predaš. Dama G7, brate, šta je ovo dama G7? Igri ti malo, te ne smije skloniš da magarinja visi tu, dobro? Pretim lovac G5, da predaš u potezu, dobro? Dođi kod dekije, vidimo kako dišiš, pretim LG5 da predaš odmah. Odmah da predaš sa potezom lovac G5, visi tu.
Ej kafano, neću više, a ni manje. Utefteriši tamo, ej kafano, neću više, a ni manje, brati. Samo utefteriši, ej kafano, neću više, a ni manje. Ništa više dogajte. Utahni duboko, vidiš da te hoću, vodim te zemljače na more, te vodim i danju noću. Jel sjurila svoju energiju? Sad će prijatelju da se vrlo brzo sjuri svoju energiju ruke. Visi tu, et. Auk, šta nađe čovek, sunce ti poljebim. Gde ovi ljudi nalaze ovi ideje, to mi nikad neće biti jasno. Pojedem i pojedem ovdje. Šta ću imati više, nikom ništa. A, čak i stani šah tu, pomeri se, pojedem ovdje, ali tako? Čekaj. Šah tu, e, pojedem. Ajde, ovdje ću da stanem. Ajde, ovdje ću da stanem, prijatelju. Ajde, prijatelju, ovdje ću da stanem. Poješću ovdje. Prijatelju, pojedem ovdje, ali tako? To je figura više koliko se ja razumem, dobro? To je, prijatelju, moje figure više koliko se ja razumem, a razumem se u neke pozicije. Da i ovdje, da pojedem se, idem SD5. Dobro, SD5, visiš tu uvijek. Dobro, pomerim se, opet visiš tu. Opet, prijatelju, visiš tu ko luster u radnji visiš, ako smem da kažem. Visiš kao luster u radnji, za početak. Pazi, čista figura više, brate. Ti dam je jedan dok si u kafani. I jedan da ti dam dok si u kafani, da račistimo gužvu. Dobro, prijatelju, prosti, izvini, ideš jedan dok si u kafani. Ajde, prijatelj, još jedan da ti dam, samo da vidim kako dišeš. Treba mi za novine. I šta sad? Good game, sir, good game. Naravno da hoću revanš, jete. Naravno, prijatelj, hoću revanš. Priča je da. Šta je priča? Da. Pa, dobro, čekaj, stani polako. Vidiš da zemlja hoće da igramo. Čekaj, stani, prijatelju, polako, takni me, polako se primakni. Čekaj, stani, da vidimo, prijatelji, hoćeš na veliko da odiš? Pa, de prijatelju, na veliko, jete. Ovo se neće završiti partija Remijem, jete. Vidi ovo što igra čovjek, jete. Nije moguće pobediti mašinu. Pa nije moguće, prijatelj, da pobediš mašinu. Nikako ne može da pobediš mašinu. To ti deki potpisuje. Znači, mašinu ne može da pobediš nikako, veruj mi, jete. Što ne pobedim jednom, jete. Prijatelj, gdje ćeš ti s tom damom, jete? Treba mi za novine, jete. Prijatelj, ovo će da puca kao za novu godinu. Šta je ovo, brate, meni? Pretim tu da pojedem i da predaš odmah. Pojedem ovde. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Na B5, čekaj, samo polako, C5, samo polako, molim te, samo polako, B5, pojedeš. Nikom ništa, čekaj, stani, pretim B5. Dobro, pojedem ja jednom, izvini, molim te. Pretim B5 da predaš odmah, dobro? Ako mi dozvoliš, naravno. Pretiš nešto, prijatelju. Pretim tu, prijatelju, visiš ko luster u radnji. Visiš, prijatelju moj, kao luster u radnji, ovdje pretim da pojedem, dobro? Vim što će ti igraš. Skakač E6. Izvini, mora da mi objasniš, izvini, stvarno ne vidim, brate. Izvini, prijatelj, ne vidim, stvarno, ostario sam. Deki, je li moguće pobediti mašinu? Ne, nikako. Ali bukvalno, bez šanse, to ja kažem. Znači, bez šanse, nema šanse, veruj ti. Pa veruj ti, deki, što ti deki kaže. Taj se nije rodio što je pobedio mašinu, veruj mi, brate. Veruj ti, deki, brate, ja sam u šahu toliko dugo godina. Znači, veruj mi mašinu, niko nikada nije uspeo da remizira, ne da pobedi, to je naš. Ne, jednostavno ne možeš. Ide mi lanče, došao kao 10 zemljača. Prijatelju, šta hoćeš ti od mene, brate? Ću, idemo na podešće vapa, šta hoćeš od mene? I šta sad? Nevjerovatan čovjek, brate. Ovaj stvarno čovjek ne uništio, brate. Prijatelju, ti dam jedan, vidim kako dišeš, brate. Pojde da razvučem pitu, vidim kako dišeš. Stvarno mi treba za novine, brate. Težak čovjek da saradnje, brate. Prijatelj, imaš to pa manje, šta radiš, imaš... Ne, imaš... Vidi, ovo jede ko na slavi zemljak, brate. Pa, dobro, prijatelju, jedi, brate. Dobro, prijatelj. Ajde, ja da pojedem nešto. Gladan sam, izvini. Ajde, prijatelj, ja da pojedem nešto gladan sam. Dobro, pojesto ću tu da odigram dama C2, pa da ti dokazi do sutra. Au, težak čovjek za saradnje. Jedan dok si u kafanici. Ajde, prijatelj, jedan dok si u kafanici. Stani, jedan dok si u kafani i ovdje se će da bude još jedan. Dobro, tu pa tu, dobro. Pričuje, da, na svom kanalu ima baš tima ko tome čemu. Dobro, idem lanča luka. Good game, dobro, idemo dalje, jete. Ajmo, good game, sir, terevi, ili kad ste ni uspio proti mašine? Pa, ne znam, stvarno ne znam, jete. Dobro, ću da pričaš. Okej, my turner, okej, prijatelj, igraj, prijatelju. Igraj, prijatelju moj, igraj, samo igraj, jete. Samo, prijatelj, igraj, čekaj, stani polako, kaže čovek, moja pozicija sada je. Pa, dobro, prijatelju, šta da radim, što je tvoja pozicija sada? Čekaj, stani, dodaj me na rolovano, pa ti dokazi do sutra, jete. Čekaj, stani ovde, pa onda, a, prijatelju.
ti su oni ovde pa onda, vidi ovo što čovjek nađe, dobro, my turn, kaže, sad je red na mene da igram, igraj prijatelju, ti brani me, prijatelju moj, koje su ti cipelice, broj, čak isto oni ome ovde, čak isto oni prijatelje ome ovde, pa ti dokazi do sutra, dobro, to smo se složili, i šta sad, tu visim, a? Dobro, izvini, pitao sam prolaznike, plave oči, gde su, prijatelju, ovo se neće završiti remijem, pa jesu ti da ki kaže, pivo, pivo, zemljače, pivo, ovo se prijatelju partica, neće završiti sa remijem, račistim gužvu malo, čak isto oni igramo na slabost, prijatelju. Ne znam da sam ti pričao da je ova slabost. Ne znam, prijatelju moji dobri, da sam ti pričao da je ova slabost koju ću, znaš, dugo, dugo igrati na tu slabost. Dobro? Ima i toga, znači, ja? Čekaj, stani tu pa tu, et. Sad ti igraš, prijatelju, malo moji dobri. Hoćeš da promenimo to? Ne, ne, to ti, prijatelju, menje. Neću ja da menjam to. Promeni čovjek na dobar dan, promeni to. A što ostade slabost, to nema veze. Dobro, jedan dok si u kafani, et. Jedan prijatelj, čekaj, stani tu pa tu, eti. I sad će dupali grelicu. Ma nek pali šta hoće zemljak, eti. Ma nek pali šta hoće zemljak. Sad će da bude kraj, brate. Sad će prijatelj da bude kraj, brate. Nema grelice, nema ništa, brate. Kraj, jednostavno kraj. Sad, prijatelju, upališ tri grelice ako hoćeš. Prijatelju, sad mu upališ tri grelice, ne jednu, ako hoćeš. Tri grelice upali. Sve popali po kući što imaš, sad neće te spasi ništa. Tope tri i predaš odmah, tako prijatelju. Deo šest izađem na vrate, izađi na vrate. Pa brate, znaš, izveni ovo, dalje, ne znam zašto si igravo dalje, ali dobro. I F3 išao, dobro, i D7 u tikvu i srušiš to, tako. I D7 u tikvu srušiš to, visi tu, vidi ovo, brate, šta ljudi nalaze. Strašno šta ljudi nalaze, brate. Strašno šta ljudi nalaze, brate. Prijatelje, ti stvarno misliš da sam ja postao doktor na lepotu? Ha ha, pivo! Ti stvarno, prijatelji, misliš da sam ja postao doktor na lepotu? Nevjerovatno. Stvarno, majke mi, za rubriku verovali ili ne, brate. Pojedem, ubaciš među poteza, ima i toga, eti. Pa dobro, prijatelji, igraj ti malo, baš me briga, nek mi nosić po crveni, eti. Igraj ti, prijatelje, nek mi nosić po crveni. Uroši, došli na kanal i tako dalje, su došli na kanal. 2-4-5, 2-4-6. Dobro, pojedemo ovako, ajde igraj ti dalje. Igraj ti dalje, prijatelj, ja ću da pevam. I sad igraš ti opet. A što nisam dama je tri, bret. Što Dene, lepo ne odigraš ko čovjek dama je tri da sruši, pretim, ne smije da pojede. I sad vidi ovu poziciju, bret. Vidi ovu poziciju, kako lepa pozicija za igru, bret. Prijatelju, ne znam da sam ti pričao da će vrlo brzo da bude ovde cung cvang. Sad ću da ti pokažem i kako, bret. Sad ću, prijatelj, da ti pokažem i kako da će vrlo brzo da bude cung cvang u ovoj poziciji. Znači, cung cvang je iznudica, šta god odigra, gubi partiju. Dobro. Ajde ti malo. Ajde ti malo, prijatelju. Ajde ti malo. Opet ti, znaš, jednom ti, jednom ja, brati. Opet ti igraš. Znaš, šta je problem ovde, što će vrlo brzo da ti nestane poteza, razumeš? D7, nemam D7. Ne, pojedi mi D7. Pojedi mi D7. Pojedem? Da, pojedi mi D7, batiš tuđu, brati. Takni me, takni, polako se primakni, nježno dodirni, djavole, izvini, zakucu mi disk, zakucu mi CD, USB i tako dalje. Molim. Okej, good game, sir, nećeš više, hvala ti, prijatelju, good game, dobre partije, nećeš više, izvini, molim te, to je to, dobro, neće, prijatelji, više, to je to. Ništa, čekaj, sad ne vidim koliko radim, radim 3 sata, odlično. Dobro večer svima, dobro došli u moj kanal. Kokali smo kokice na chess.com, znači igrali smo partije na 3 minuta, kao što ste videli, mnogo mečeva, mnogo svega, mnogo lepih partija, grmelo, pucalo, da kažemo, drži vodu dok majstori odi i tako dalje. Još jednom, hvala puno svima za sve i na svemu, od sveg srca, a srce samo ovako, dimba, molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtchess, na trovo.live, također dtchess, ako vam treba trener šaha, molim vas, kontaktirajte me preko društvenih mreža Facebook, Instagram i tasedenet.hotmail.com da napravimo saradnju, se družimo, šalimo, zezamo. Pa vodi na more, zemljače, vodi na more, dadi će došao na kanal. Također, ako želite majice sa natpisom dtchess, nazad, napred, da piše nešto što sam, ako sam vas zasmijen, nadam se da jesam, molim vas, kontaktirajte me preko Facebook, Instagram i tasedenet. Koliko je lakše igra kad se, pa da, lako se igra kad se ne pali mašine, kad se pali mašine, ja tu nemam šansu i to je topac. Znači, to smo se složili, brate. Ja sam samo običan čovjek koji, znaš, neke stvari radi na svoj način, ali, znaš, kad se upalim, dekle na turniru, samo čutiš i igraš.
Da, to, veruj mi, dve nedelje sam ćutao, reč nisam progovorio, partija ujutru, partija uveče. Znači, mora ovako, oti se za tiku i ćutiš i igraš. Da, znači, ćutiš i igraš i to je to, znači, ćutiš i igraš. Zlatoko si došao kao, gde si zemljač, kako si istraviš? Znači, ćutiš i igraš, kad je partija, da kažemo, bilo gde na turniru i na pet, i na deset, i na petnaest, i na dva sata mora se ćuti, ume samo da se dere, ali u sebi jeti. Znači, ume samo da se dere, ali u sebi, da, to si upravo, ume samo da se dere. Znači, jednostavno, kad je partija, bilo koja, gde god se igra, mora se ćuti. To ako ovako igramo sa društvom, to je nešto drugo, tu mu se šalimo, zezamo, to je nešto drugo. A kad se igra na turniru, tu mora da se ćuti sve vreme. Tu mora da se ćuti sve, šaha, deki u sebi, šak ti brini. Šak ti brini. Šak ti prijatelj, šak ti prijatelj, ništa više toga, šak ti prijatelj. Čekaj, stani mali je žedani, izveni malim te, mali je žedani. Troši ovaj stilo sunci ti poljubim, mnogo litara vode na 100 km. Pivo. De, na trenir si bio čovjek sa tikvom, da, vidimo se zemljače sutra, svako dobro, vidimo se sutra, vidimo se, pozdrav, svako dobro, naravno, hvala ti puno, pozdrav, nana, čuvaj se, vidimo se. Laka nađa, moj dobri zemljače, laka ti naći. Dobro, nosi me, vodi me. Ćuti, mogu bi jedan stream da pokažeš neke svoje turnijske partije. Pa pokazivao sam to više puta, prijatelju. Više puta sam to pokazivao, više ljudi vole, da kažemo, igranje, kokanje, kokice na 3 minuta. To više ljudi vole da vide i to je to, razumeš. Ali dobro, ima dana, eti. I da, ima dana, pokazat ćemo. I čekaj, stani, tek smo počeli, eti. Čekaj, stani, prijatelju, tek smo počeli. Čekaj, stani, tašna, mašna, kravata. Čekaj, stani, polako, eti. Znaš kako se kaže, čekaj, stani, polako, zemljač. Halo ljudi, da li se to možemo da popričamo ili, što se kaže, da polako motam kablove. Ili, što se kaže, da polako motam kablove. Halo, halo, da li se čujemo? Halo, halo. Halo, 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 halo. Halo, halo, čekaj, nulu dok ne. Halo, baba, jesi tu? Halo, baba, halo, baba. Bilo bi čudno, deki, vidjeti u tom formatu da nema rolovana i brzka šakti predstav životinja testera. Da, kako da vidimo te partije snimljenih, imaš na kanalu? Ima dosta. Ima dosta, analiza partija sa prve lige, analiza partija iz Bačkog Petrovca, mislim ima dosta. Hoćeš li nekad igrati na 10 minuta? Neću više, igrao sam mnogo puta, mnogo mašina, mnogo svega. Daj nam link, evo, samo malo momente, evo, sad ću da pokažem. Mislim da ima ovde, mislim da lako mogu da se nađu ovde. Da, noćna demontaža, čekaj stani polako. Čekaj, stani u search, kako biš analiza, vidite. Lako noć ljudi pivo, evo, da, analiza, evo, analiza, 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 evo, vidite. Sve stoji, rad ti je došao kao 10, znači, kako si što radiš, nemate da sratiš. Znači, samo je bitno da ukucate ovde u pretraga, hoću to i to, i izaći vam mnogo stvari, vidite. To me mnogo ljudi pitalo, GM, IM, FM, Lepa, Mečevi, put do završnice, matiranje, znači sve što vas zanima, Karokan, Pjerca, Ljehin, Francuska, Španka, Italijanka, Sicilijanka, znači gomila otvaranja, gomila svega, da, moramo da ubacimo nešto novo, vidjet ćemo i to je to. Ništa, još jednom, možemo da popričamo, možemo se kaže da polako motam kablove. Što se kaže da polako motam kablove. Da, Francuska, da ne zaboravimo Francuska, da, to si upravo, mnogo partije, mnogo svega, da, jednostavno, mnogo partije. Ali dobro, još jednom, hvala vam puno svima za sve i na svemu, od sveg srca, a srce samo ovako, dimba, svako dobro želim, čuvajte se, vidimo se, i zemljače za volanom, samo teret desnom stranom, pozdrav za Lepomira, laka noć, prijatno, pozdrav, hvala.